Inforatnici protiv novog svetskog poretka. Inforatnici protiv novog svetskog poretka, dobar dan svima koji nas slušaju preko interneta, pozdravljam vas i želim da budemo što uspešniji u našoj borbi. Ova borba izgleda kao teška i komplikovana, a u suštini je veoma jednostavno voditi je. To je traganje za istinom i nedozvoljavanje da nas globalistanski predatori tretiraju kao bića niže od buba Švaba. Ono što je svima nama sada već jasno poznato, to je i nešto što možemo da prepoznamo na osnovu svakodnevnih dešavanja, to je da se nad Srbijom sprovodi kompleksna i sveobuhvatna operacija uništenja i države i naroda. Koja je bazična metodologija globalistana primenjena na Srbiju? Na Srbiju je najpre primenjena operacija poznata kao ubistvo karaktera. Šta je ubistvo karaktera? To je operacija koja predstavlja stratešku i taktičku okusnicu svih onih institucija koji izvršavaju svoj zadatak davljenja srpskog bitka. Kao što moj kolega info ratnik Miroslav Živković voli da kaže, oni to rade sa vampirskim sjajem u očima i zato treba uvek imati spreman glogov kolac i beli luk. Miroslave, i mi smo izloženi napadima ovih globalistanskih predatora koji su realizovani preko grupe omladine, instruirane i organizovane kao veoma zanimljivu grupu onih koji napadaju novim sredstvima komunikacione medijske tehnologije i zbilja je neophodno razjasniti šta se tu dešava, budući da su te grupe okosnice i sprovođenja Agende 21. No da malo još opišemo kako izgleda to ubistvo karaktera nacije. Naravno, većina građana Srbije koja je izložena dejstvu medijskih tehnologija, pre svega ekranskih, dakle televizora, nije u stanju da uopšte shvati šta se dešava. U jednom trenutku ta kontrola uma koja se sprovodi nad čovečanstvom, a nad Srbima posebno, budući da zaista neverovatan broj TV stanica i medijskih kuća koje uopšte nisu naše, već su deo globalistana, odnosno njihovih predatora, vlasnika medija, deluju nas na podsvesi, svesno, nesvesno i to veoma usklađeno sa određenim operacijama koje treba izvesti. Patriotska pljačka je plasirana upravo u određenom trenutku kad je trebalo preduzeti novu ofanzivu za otimanje Kosova i Metohije. Uostalom i komunistički period je služio kao svojevrsna laboratorija za globalistan, budući da se komunitarizam sada na čitavom svetu u okviru Agende 21 uspostavlja vidljivo i nevidljivo. Ratovi 90-ih bili su neophodni i veoma pažljivo vođeni kako bi se Srbi formatizovali u zločince. I sada se to radi ne samo na nivou održavanja ove mantre o Srbima kao zločincima u ratu, tokom ratova 90-ih, već se haranje ide i u istorijskom smislu, odnosno pljačka se srpska istorija. Ta pljačka srpske istorije je uzela velikog maha. Nadam se da će u naš studio sa aerodroma uspeti da stigne doktor Zorica Mitić. To je doktorka koja je radila veoma mnogo na dešifrovanju ove politike
u Norveškoj, budući da je tamo izveden čitav zahvat poslanika novog svetskog poretka, a naročito Hrvatske, da se srpske žrtve koje su stradale u 30 koncentracionih logora u Norveškoj, nakon čega je osnovano društvo srpsko-norveškog prijateljstva, da se te sve žrtve počnu da pretvaraju u Hrvate. I to je već uzelo ogromnog maha. Profesorka dr. Zorica Mitić je zaista, ona je u Norveškoj, u Oslu, veoma mnogo uradila na tome da se to zaustavi. Međutim, kako znamo, koraci tu ne prestaju da se čine od onih koji zaista neverovatan poduhvat sprovode, a sprovodili su ga uvek. Dakle, sve institucije novog svetskog poretka, poput Haškog tribunala, institucije Evropske unije, svih institucija u Srbiji su angažovani na realizaciji ubistva srpskog karaktera. To je obavezujuća matrica za kulturnu produkciju, istoriografiju, teoriju, film, iznad svega medije. Ima za cilj da potpuno uništi kredibilitet i ugled nacije i onih pojedinaca, institucija i društvenih grupa koje se sagledavaju kao prepreka realizaciji agende novog svetskog poretka. Okosnica su mediji i mislim da ovaj slučaj medijske kontaminacije realnosti, proizvodnje realnosti koju sad priznaju i oni koji deluju unutar institucija, pa smo imali jednu predstavnicu vlasti koja je rekla da je to pitanje kod Milomira Marića u Ćirilici, pitanje kako je i moguće da naši mediji ne prikazuju situaciju ni u Rumuniji, ni u Bugarskoj, ni u Italiji, ni u Španiji, da se vidi da ti ljudi ne samo da nemaju sjaj u očima, već imaju i određene rekvizite za odbranu od predatora. Ona je rekla, pa moramo malo da spinujemo. A zašto morate da spinujete? Pa zato što je potrebno da nas udavite preko svojih izvršitelja, preko svih onih koji sprovode politiku našeg uništenja, kako bi naše stanove mi sad oslobodili svog prisustva, vi naselili one koje je civilizovana Evropa odlučila da konačno zbrine na pravi način, uključujući i prebacivanje čitavog niza azilanata, odnosno ne možemo ih nazvati azilantima, nego spremno prebačenih grupa mudžahedina koji su već ratovali i u Libiji i u Siriji, pa su eto dobro obučeni, očevidno i za ono što treba sada ovde uraditi. Sve u svemu, gebelsovska propaganda je pristojna i deluje pristojno. Ovo je kampanja dezinformacija. Svi vi koji gledate televiziju, a ne verujem da takvi slušaju ovaj radio, izlažu se lažima, konstrukcijama koji su plasirani, planirani i vođeni metodama i tehnikama kontrole uma razrađivanih u toku poslednjih 100 godina sa najobrazovanijim i najtalentovanijim psihijatrima, psiholozima, svima onima koji se bave ovom operacijom, odnosno proučavanjem i razvijanjem metoda kontrole uma. Ringierovski blic, to je angažovana blic krigu protiv naših mozgova, dakle u pitanju je strani list, strana kompanija je njegov vlasnik, on je vlasnik i lista 24 časa koji se gle čuda deli besplatno. Poput poznate takođe fondovima obilato potpomognute i finansirane bombarderske medijske kuće, brojne su zadužbine za demokratiju, da ne kažemo demokratiju, koje finansiraju i svi ostali mediji koji su kooptirani u globalistansku armiju ispirača mozgova i lobotomista. To je primer medija zaduženih za takozvanu crnu propagandu. I sad kako to deluje? Imamo ovaj nedavni primer žene koja je izbeglica iz Velike Krsne, kojoj je zapaljena kuća, zapalila se kuća i izgorela su nesrećnoj ženi deca. Pogledajmo kako ti mediji izveštavaju i uporedimo to kako izveštavaju sa, u odnosu na sve ono što govore o onima o kojima su zaduženi da brinu. Da li bi na sličan način govorili o
siromašnim izbeglicama iz sveta koje dolaze i koje imaju obavezu da smeste, neke čak i u zgradama koje pripadaju pripadnicima vojske, koje sada iseljavaju, računi neprekidno rastu i naravno da izvršioci zapravo predstavljaju privatne organizovane utarivače dugova, odnosno zaduženi su da nas poizbacuju iz naših stanova. Imamo slušalca na vezi, pa ćemo ga uključiti, a potom nastaviti da analiziramo. Očekujemo da nam dođe profesor dr. Velimir Abramović, koji je imao neprilike sa kolima i ostao je na Ibarskoj magistrali, no, kako mi javlja, ipak je na putu da nam se pridruži, da čujemo slušalca. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Dobar dan, ponovo da pohvalim vašu emisiju, odnosno ovaj radio. Jedina stvar gde može da se čuje nešto slobodno. Hteo bih da vas pitam jednu stvar. Izvolite. Ovako, da vidimo. Da li, to je neko moje mišljenje, da li u celokupnoj toj, pošto sad pričamo o agendi, o hollywoodskoj propagandi i ovom, da li, to je neko moje mišljenje, ovako da vas kažite, pitam. Kažite samo, izvolite. Da li, recimo, jedan banalan primer, da li i taj Hollywood koji gura sve to, globalizam i ovo ono, da li i taj Hollywood pokušava na neki način da progura to, progura gledaocima, celokupnoj publici, ovo o čemu pričate vi, pričamo svi, svi znamo da je to tako. Kažite vi svoje mišljenje, navedite primere, molim vas. Avatar. Da. Jedna stvar. Znači, ima dve rečenice u tom filmu u kome kaže, ne znam da li ste gledali, da li je to... Da, svakako. Evo, samo izvolite. Evo, ono, Avatar film 3D, super film, da. Lepo gledanje, ovo ono. Ali, u jednoj rečenici kaže, evo, ti divljaši, na kraju filma se ispostavi da je to ono koje svi podržavamo, znači, ono, ali kaže, evo, dali smo im, nudimo im asfalt, nudimo im škole, nudimo im kulturu, oni neće, oni drže do svog blata, do svojih prava, biljaka. Da, i a posle toga, recite, još jedno, ima druga rečenica, da? Kad njima ono drvo, što je najbitnije tamo, onim sveto domorodcima drvo. Ili kako kod sruše, kaže, kad normalno, poenta filma, ono, svi gledamo srećni, sraću im, oni kažu, evo, na nasilje odgovaramo nasilje. Ali gde je to? Vi ste to uradili. Vi ste pokrenuli to. Zatrite, uništite. Da li oni podsvesno hoće da kažu da u stvari celokupna ta agenda, da celokupno to totalitarizam, da to je nasilje, ali provlači se u jedan film, u jedno hollywoodski spektakl, hoće da kažu da nije tu u redu. Pazite, toliko, zaista ste, evo, ostanite na vezi ukoliko želite još nešto da dodate, ali eto, tu se pokazuje da ljudi zaista imaju i itekakav osjećaj za to šta im se dešava i da su i sami sve svesniji uticaja te ogromne mašinerije na ljudski rod. Naravno da i veze Hollywooda sa Pentagonom su toliko bliske i toliko povezane i očevidno je da ta hollywoodska industrija, fabrika snova, služi kako bi nas projektovala, formatizovala, kako bi nas usmerila, kondicionirala na procese koji dolaze. Mi se svi sećamo hollywoodskih filmova i B i A produkcije koje su govorile o Indijancima. Mi se svi sećamo o borbama Indijanaca i kauboja. I kauboji su uvek bili pravedni borci, a Indijanci su bili divljaci sa peruškama koje je trebalo uništiti. I mi imamo zapravo sami sećanje, mi koji već imamo određeni broj godina, na te filmove. I sećamo se da smo se kao deca uvek igrali kauboja i Indijanaca i svako je želeo da bude kauboja, ne bedni prokleti Indijanac, bik koji sedi ili bilo ko. Ko je skalpirao se i tako sećate, to. Znači, to je formatizacija, proizvodnja neprijatelja. Vi imate filmove, pogledajmo sve filmove u kojima se mi spominjamo, u kojima
se spominju Rusi. Imamo sad najnoviji film, takođe hollywoodske produkcije, koji imao pre dve nedelje promociju, kude nas takođe vreme zločina, vreme ubistava, vreme ubica. I zaista u ovom slučaju hollywoodska mašinerija programira, i vi ste to dobro primetili, recimo film Avatar, film Matrix, to su filmovi koji imaju najava. Poruka skrivena. Jeste. Skrivena da je da to, to nije to. Hunger Games. Molim vas, Hunger Games. Pa pazite, to su sve filmovi koji vas pripremaju za Agendu 21, za život u tehnotronskoj eri. Procesi su već daleko odmakli. Ljudi nigde nisu bolje obavešteni o tome šta se predviđa i kako se predviđa od njihovih filmova, od Gospodara prstenova. Gledajte ponovo te filmove, gledajte ponovo Matrix. Mislim, evo, kažete, izvolite. Izvinite samo, hoću da kažem da je Matrix film koji u stvari kazuje šta nam sledi. Jeste? Da, da, da. Znači, nije to film koji oni nama kažu, nego Matrix i ova dve rečenice iz tog Avatara su filmovi koji pobijaju tu hollywoodsku ono, nego kao skrivenu poruku kažu, ljudi, gotovi ste. Da, gotovi smo i to, pazite. To su jedine dva filma koji to kažu da smo tu dolazili, da ćemo pravu i crvenu filmu da popijemo. A mi već živimo u Matrixu, većina ljudi u Srbiji živi u Matrixu. Da. I pogledajmo samo do koje mere imbecilizacije dovodi medijska kultura, mislim, ne može se to više zvati kultura. Pogledajmo naše ljude, kako, pa pogledajmo tu infantilizaciju najpre. Vi imate programe, gledajte ih kritičkim očima, pogledajte koji se frejmovi ubacuju, naročito one koji idu kratkotrajno, znači traju 15 sekundi najviše, znači idu direktno u nesvesno, gde mi vidimo da se neke potpuno kretenaste scene, da se ta slika zaustavlja na nekim potpuno imbecilnim porukama u okviru, sve je u okviru sporta, u okviru zabave. Mi imamo ekrane na kojima su silikonske devojke, u kojima više nemamo ni jednu artikulisanu dobru rečenicu, nemamo ni jednu temu koja se ispituje, sve je laž i sve je simulakru. Ali zato sam spomenuo jedino, znači Avatar u smislu te jedne ili dve rečenice i Matrix. Za Matrix stoji, mislim, izvinite što tako pričam, ali mislim da je taj Matrix nije to, to je poruka da ljudi vide šta ih čeka. Jeste. Da je to to, da. Znači da to nije film u smislu propagande, nego realnosti, ali šta to je? To je prediktivno programiranje, tako se zove operacija Devason, jer celokupna kultura nakon Edvarda Bernaysa, kome ćemo posvetiti jednu našu emisiju, budući da je reč o neverovatnom čoveku, bio je dvostruki rođak Sigmunda Freuda i veoma je dobro shvatio nesvesno i uticaj na nesvesno i kako se može čovek u stvari programirati. Ogroman je njegov uticaj, a možda je i profesor Velimir Abramović Ante Portas pred vratima, pa da proverimo da možda ne zvoni. Zahvaljujem se kolegama. Znači, Edvard Bernays je na početku tog procesa, koji je tada je serija odnosno timovi psihologa su krenuli u veliku operaciju čovekovog nesvesnog. Jedna od tih metoda kojima se ovi koji vode svet i usmeravaju ga primenjuju, to je prediktivno programiranje. Znači, on vas delovanjem na nesvesno, a vi arhivirate te informacije i onda takođe na nivou nesvesnog reagujete, a da niste svesni zbog čega. I to je to programiranje o kome vi govorite. A pazimo, evo da je podsjetimo slušalce, dokument Strateška pitanja budućnosti, ratovi budućnosti do 2025. godine. To je dokument datiran na 1. jul 2001. godine. Prezentovan je samo nekoliko meseci pre rušenja Svetskog trgovinskog centra 11. septembra 2001. u Njujorku. U pitanju je PowerPoint prezentacija. Svi možete da je vidite, ona je objavljena na sajtu NASA. Znači, svi možete da je vidite i da shvatite i da razmišljate o tome šta se ovde i o čemu radi. To je, postoji i studija objavljena u okviru Instituta za studije bezbednosnih tehnologija,
u Dartmouth Collegeu u okviru zbornika radova pod nazivom, možete takođe da nađete na internetu, Nove tehnologije, preporuke za borbu protiv terorizma. Autor rada Denis Bushnell, vodeći naučnik u NASA Langley istraživačkom centru, odgovoran za nadzor i formulaciju naprednih tehnoloških programa. Program je nastao u saradnji sa NASA-om Langley, velikim brojem agencija, DARPA, CIA, FBI, DIA, US Air Force i tako dalje, da ne navodim i ne citiram sve. I pazite, to je, recimo, Max Egan, poznat je australijski istraživač, autor više dokumentarnih filmova, a poslednji je Transformacija, preveden je na naš jezik. Svi koji ga nisu gledali, bilo bi dobro da ga pogledaju. Veliki uspeh širom sveta je taj film izazvao. I o čemu govori Max Egan? Pa on govori o transformaciji čoveka koja se nevidljivo već odvija preko chemtrailsa, preko robotizovane nanotehnologije koja kolonizuje naš organizam. Znači, oni nas zasipaju robotizovanim crvenim krvnim zrncima koje ulaze u naš organizam. Nešto se događa, znači neko je napravio plan, projekat, da nas preko kiborgizacije u stvari potpuno pošalju taj matriks, ovoga puta ne više kao ljudska bića, već kao znači na nivou nanotehnologije im je najlakše to da urade, pošto je najsitnije, kao što virusi su najneobičniji organizmi koji napadaju čoveka, tako je i nanotehnologija nevidljiva, golim otok. Izvolite, samo izvinite da vam kažem samo ovo, pa da se... Kažite, izvolite. Evo ovako, znači, poenta. Najlepša stvar je da ovakve radio emisije mogu bilo preko interneta, daj Bože da dođemo na ove klasične radio stanice i da možda se čuje, ali znači, zbog dve zgrade Amerikanci, ceo svet, ono, znači, ovo je kontaminiranje svega i svačega. Znači, i chemtrail. Pogledajte u nebo. Znači, nije to teorija zavere. Ma kakva teorija zavere? Jel vi dozvoljavate da se još uvijek ta reč sintagma govori, a da se pritom svi ne počnu grohotom da smeju? Mislim, neverovatno... Upravo to, ali pogledajte, mislim, nisam mlad baš toliko. Sećam se, 46. godina. Prođi avion, pre bilo koliko? 5 minuta, 10. 10 sekunde, nek bude 5 minuta, izgubi se ovaj trag, nema ga. Ko hoće, samo pogledajte u nebo, ništa više. Da li osjećate, kako se vi zovete? Aleksandar. Aleksandar, da li osjećate vi da dolazi do pomeranja, odnosno da se ljudi sve više bude, uključujući i mladu generaciju? Ne. Znate zašto? Ovaj radio je čudo, ovo treba, ali taj radio preko interneta. Znači, ja sam od uvek smatrao, i to je mene oduševljavalo, mislim, mi smo ko narod takvi kakvi jesmo, i podkupljivi, i sve. Pa, i svi narodi su podkupljivi, svi pojedinci smatrao, su podkupljivi, zaista da, ne vidim ali, da smo mi nešto kažem, posebno. To je neka škola bila, bili smo to, malo je možda. Da. Znači, ono, razmišljali smo, pa ne možeš ti mene sada drnaš da mi pričaš, ali, od 2000. godine, to je televizija. To je farma, to je veliki brat. U životu nisam mogao da verujem da će veliki brat da se primi u Srbiji. Ne u smislu da se primi da gledam. To okej, ajde, ili to. Ali ono, tipa da ja to verujem šta se dešava. Meni je smešno bilo, to nikad nisam mogao, kad je ono bilo za Bugarsku, ova, kako se zvala, ova, ja ova diva francuska, ja ova sad, za Kučiće i ono. Brigitte Bardot. Brigitte Bardot. Kad je dirala za Rumuniju, kad je bilo pobjed 97. 98. još mi nismo to bili ono, ja pobiše ovo ono, digla ko. Evo sad što su ovdje ova reklama, da kažem reklama, to nije reklama. Ovo što je išlo za otete bebe ili što je ovdje na radiju i što ima za, što je napravljeno dveri, što su napravile za kidnapovane otete bebe i Da. Znači, verujte, mislim, na fejsu. Na fejsu sam, mislim, to je sad moderno, jel te, tu smo na fejsu. Jedan prijatelj, samo sam prosledio tu reklamu. Znači, nisam ja tražio da je neko da to kaže ovo. Niko nije to prokomentarisao. Ali svi moji prijatelji, ne znam koliko imam, 200, 300, nebitno.
Oni su okačili da je udruženje Beta 5 kučića izbacila koji peto. To je agenda 21, znači programiranje čoveka da izgleda postane zaborav, da izgradi kod sebe zaborav vrste. Idolatrija životinja će dostići, a i već dostiže, naravno nemamo ništa protiv i svakako da ja nisam neko ko misli da ljudi i životinje treba da, i uopšte naravno, cela priroda, naravno, ali da. Ovo što se dešava se smišljeno, toga će biti sve više. Kako bi se ljudi saterali u megalopolise, ogromne gradove, gde će u stvari živeti kao što sada žive životinje u kejflsima, gde će nas hraniti nanotehnologijom, i taj trenutak je sada vrlo blizu. Zato se između ostalog i sprovodi ova operacija gde izvršioci, koji u stvari predstavljaju dobro obučene, plaćene grupe, ulaze i ljudima otimaju njihove stanove zato što oni nisu platili nekoj račune u zemlji u kojoj... Izvinite, ovaj radio tako treba, ali taj radio bi, ne samo taj radio, treba da se progura ne na internet. Molim vas da svi. Ali, znači, hoću da kažem, izvinite, molim vas ovako vam pričam, jeste to i treba tako. Ali treba da se progura kako god televizija. Znači ljudi, i to je to što ste mi pitali, da li imam utisak da ljudi nemaju, to je to, znači s prijateljima s kojima sam odrasao i to je to, ali nema. Ali da li vidite Aleksandar Vučić je čudo, on je, eto, rekao da će da bude... Pa on nije nikako čudo, njemu su dali jednostavno zato što su procenili da će ljudi ovde sve progutati ako dobiju privid da se on bori zaista protiv korupcije, jer je korupcija ogromna i onda mi imamo divnu zavesu gde ljudi nikad ništa ne proveravaju. Zašto ljudi se ne sete što se desilo juče? Zato što slabi osjećaj čoveka prema uopšte istorijskom toku. On živi u nekom stanju, već u matriksu, živi na nivou kontrolisanog uma i ne razmišlja da je Evropska unija, šta se govorilo ranije, nikakav uslov nije predaja Kosova. Nema veze, nećete ga predati, nećete vi menjati vaš ustav, ali ćete ga pogaziti. Pritom, ljudi u ovoj zemlji, pošto smo živeli u socijalističkom, titoističkom poretku, oni uopšte nemaju osjećaj za demokratiju. Mislim da je tu, a evo Miroslav je uradio sjajnu emisiju sa gospođom doktorkom, profesorkom Malečković, koja svakako ima i osjećaj i ume da misli o ovim fenomenima, ali taj period u okviru socijalizma, u okviru titoističkog socijalizma, kao specifične forme totalitarizma, znalo se kako su tu Srbi prolazili i kako je mogla da vas proguta mrak. I naviknuti na tu vrstu straha koji je verovatno sada nekako i ušao u našu genetičku strukturu, mi imamo ljude koji uopšte ne znaju šta znači ustav, šta znači važnost zakona, šta znači predavanje zakona u ruke. Evo sad vidimo, pogledajte zakon o radu, pogledajmo svi zakoni koji se donose, svi zakoni su okrenuti protiv nas. A pritom vi imate Đukanovića... Gledamo ovako, evo kažem vam, tu smo. Znači, pazite, toj generaciji koji smo odrasli u socijalizmu, u tom da kažem, uslovno rečeno, pravilnom sistemu, socijalno. Znači, imali smo dobro školstvo. Pa da, ali nismo smeli da zucnemo. Tu smo svi ljudi tu. I nismo smeli da budemo Srbi. Ljudi s kojima sam odrasao, s kojima radimo, s kojima sam tu. Ali više smo mogli. Odjednom, nema televizije ta. Da. I to je greota, i ne možeš ti, pardon, izvinite što sam možda ovako, ali dođem u situaciju da s ljudima koji neće, razumete, neće da shvate da je to tako, a to je to koliko očigledno da mi idemo, znači, da, kontrola situacija. Uma, idemo u propast, gledam, idemo u provaliju i znam da idem. I gledam, ali ljudi ne probude i ne probude pod hitno. Upravo to. Serijama mandatornih vakcinacija, uticajem biotehnologija, zakona koji su svi okrenuti protiv nas, nemogućnosti da se pokrenemo sa mrtve tačke, nemogućnosti da se jedan projekat realizuje koji nije postavljen od globalistana, novi medijski prodor globalistana preko CNN-a. Šta je CNN? Pa to je medijska kuća koju je uspostavila CIA kako bi sprovela takozvanu operaciju delovanje roja, napadni snagom roja, gde se oko svakog događaja... Prekjuče naš ministar, odnosno premijer,
ministar pravde na onoj izložbi. Mislim, ajde Jovanovića o Čedu i... Pa jasno je da oni samo završavaju poslove, znači pa, u situaciji to. Oni moraju to da realizuju, da se postavi tu izložba koju čuva 10.000 policajaca, da. Kako slučajno ne bi mi mogli da izrazimo svoj revolt, da se ulazi na ličnu kartu, da prisustuje premijer to i otvaranju te izložbe, u isto vreme se oslobađa Gnjilanska grupa, čiji su da. Članovi da. Rastrzali ljude kao automobilima kao konjima nekad na repove. Mislim, da nam se ne dozvoljava da imamo status žrtve. Sve je to toliko jasno i vreme je da se ljudi probude. A ne možete, pazite, ako vi ne možete da budete žrtva, nemate pravo da ste žrtva. To je najgore nešto što se može zamisliti, jer vi ne možete ni da uopšte imate istorijsko, da imate sećanje u jednoj orbelijanskoj hokus pokuša renijadi, ali pritom ćete zato drogirati ljude medijima i oni se neće uopšte... Ne znam da li ste, izvinite, da li ste primetili ovaj fudbaler što je dobio 10 godina, ovaj 10 utakmica kazne, ne znam da li ste primetili, juče vest, naš predsednik Fudbalskog saveza kaže, o, on je malo ne protumačio u Zagrebu kako hoće, ali to nije u redu. Šta ima Zagreb da protumači? Šta ima da protumači, on je 10 utakmica dobio, pa tog čovjeka treba izbaciš iz fudbala. Naš predsednik Fudbalskog saveza kaže, ne znam da li će Zagreb pogrešno da shvati. Pa znate šta, oni su, oni, pa jeste, i sada da mi, pa naravno, naravno, upravo je tako, hvala vam puno što ste se uključili, evo spomenuli, ne, divno ste komentari, nastavite tako, da. I treba ovom narodu tako, treba nam, pa zato i nema, gospodine Aleksandre, takvih programa, zato što oni nisu planirani, nije predviđeno da mi mislimo, predviđeno je da budemo žrtve propagande, jer propaganda deluje kao oružje za masovno uništenje realnosti širenjem kreirane realnosti koja računa na uništenje čula za orijentaciju, doživlje samog sveta. Hvala. Valjda treba da razmišljamo, mislim, odrasli smo tu, to se meni sviđalo kod nas, ono što kažu, Srbi smo takvi, mi smo takvi. Ali mene oduševljavalo, a bre, taj seljak je imao zdravu pamet. Pa znači, možda i sada ima zdraviju od ovih, naročito TZV intelektualaca, a to ćemo, evo, i sve da danas najbolje, ispitujemo. Hvala puno, dobro je što ste ispričali za slučaj ovog hrvatskog fudbalera, naravno tu je i sveži primer srpskog reprezentativca pa dobranca gospodina Cvetkovića koji je snimao kamerom svoj nastup, poziv u kome je rekao vreme je da se narod digne protiv ovog režima. Taj snimak je videlo oko 100.000 građana Srbije, no Cvetković je odmah šta? Uhapšen u našoj demokratiji i kada policija nije uspela da nađe, kako piše Miodrag Novaković u svom najnovijem komentaru, dokaze za navodni teroristički napad, a setimo se i pogledajmo kako su brundali, drndali i trtljali na svim medijima da je u pitanju 14 kg eksploziva, e pa tih 14 kg eksploziva nije bilo. I onda su pod hitnom postupku vrli poslanici medija proglasili gospodina Cvetkovića mentalno neuračunjivim. Naravno, ukoliko ste protivnik novog svetskog poretka i pod MSD-5 klasifikaciji psihijatrijske asocijacije američke je predviđeno da takve ljude koji kažu da je vlast okrenuta protiv naroda i da narod mora da se digne protiv ovog režima, onda će svakako i po njihovim zakonitostima, pod navodnicima naučnim, biti proglašeni za mentalno neuračunjive. Kako kaže gospodin Novaković, koga pokušavamo da dobijemo na Skype-u, ovde je prisutan već ranije viđeni scenariju. Ako nekoga ne uspiju da legalno zatvore ili eliminišu, pristupa se medijskom ubijanju karaktera. Obratite pažnju na tu formulaciju, to je zaista bazična metodologija novog svetskog poretka. Svi oni koji se evidentiraju kao opasni protivnici novog svetskog poretka ili čak i bezopasni, ali potencijalno opasni, oni se nastoje da predstave ili im se prikače etikete, ono što smo ja i Miroslav
Miroslav Živković doživjeli na pravnom fakultetu, ali ne tamo, jer tamo mi nismo bili izloženi nikakvom realnom progonu, nego prosto nismo hteli da učestvujemo u jednoj atmosferi onakvoj kakva je stvorena, u atmosferi fašističkog divljenja, novih snopića, fašizma oličenih u tim grupama za pritisak i neformalnim grupama. Već se eto mogu da prikači etikete da ste navodno, da ste vi mentalno neuračunjivi i možda vas potom i odvedu od neke od FEMA zatvora koji su napravljeni u Americi, a možda i ovde. Evo imamo još jednog slušalca na vezi pa ćemo ga uključiti. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Bog vam pomogao. Ja slušam, ne slušam samo vas, slušam sve vaše kolege i normalno da sam, na istim pozicijama, što se kaže. Znam da smo u teškom vremenu, znam da nemamo pravo da ćutimo, znam takođe da danas ne treba biti hrabar, treba biti samo otvornih očiju i ušiju. Ako mislimo, pošto sam ja čovjek koji je bliže 60 nego 50-ih, nažalost moja generacija nije uspjela da dovede ove mlade ljude u neku bolju poziciju nego što je sada, ali ohrabruje me strašno ono kad vidim ove mlade ljude iz Dveri, iz Zaveta, iz još mnogih drugih koji stvarno bore se za nešto dobro, a protiv nešto što dolazi i što nagreće veoma loše. I nadam se da ćemo mi uspeti, vi stari, ja reću sebe već smaram sa starijim, da im pomognemo, pošto već nismo mogli sami, da im pomognemo da naprave ono što za njih je najbolje, za njihovu decu, odnosno za moju decu i za naše unuke, budućnost koja dolazi. I zato sam uz vas maksimalno. Strašno je kad slušate sve ovo, kad vidite da neko pravi u centru Beograda, mada Beograd odavno nije srpski grad, ali tamo u kulturnom centru da dovode Šiptare. Nažalost, naš premijer ide da otvara tu izložbu, da je policajci samo što ne povraćaju od muke kad vidu šta se dešava tamo, a oni mora da brane takav neki sistem, mada ja nikad to ne bi radio, iskreno vam kažem. Ja sam napustio policiju još davno, još dok je bila nešto sasvim drugačije, što je ova kamo i ne postoje pare da bi ja radio za njih, za takve stvari, ali eto, valjda smo različiti ljudi. Da. I to je strašno da u sred Srbije se dešavaju takve stvari. A s druge strane, što ste malo prorekli, da mi ne možemo da budemo žrtve uopšte, mi smo samo izgleda tu mete. Mete za neke druge koji će da nas kidaju. Ali srpski narod ne bi opstao da je bio drugačije nego što jeste, bez obzira na sve ovo sa što se trenutno dešava, da je narod malo ćuti i sve to, do duše kad ćuti on je i opasan onda. Pa zato i nastoje da nas potpuno učine nemoćnim i nesposobnim i operacija je sveobuhvatna, a naročito je zanimljiv taj proces upravo kontrole uma, masovne hipnoze i kondicioniranja, jer vidimo da jedan deo ljudi i iz moje neposredne komunikacije sa ljudima, mogu to da zaključim, kontrola uma je toliko daleko otišla da se oni više ni nikakvim argumentima ne mogu navesti na pravi put. Da. I mnogo je među njima i najviše onih intelektualaca. Pa jeste, intelektualci su u stvari malo i podložni od običnih ljudi. Obični ljudi s jedne strane nemaju tu sreću da se druže sa internetom, mada je, eto, ja ne bi vas ni mogao dobiti da nije tog interneta, ali znate šta da vam kažem, to je, ja mislim da je to više pranje samog sebe. Svaki čovjek može sebe da nađe ako hoće u bilo kom delu. Verujte, isto, mene je samo žao što je sad, nažalost, i crkva podlegla ovom strašnom velikom pritisku koji srpski narod sad ima. Taj duhovni deo koji je kod nas uvijek bio jak i u mnogo teškim situacijama iz vreme Turaka i pre Turaka i posle Turaka, za vreme Austrougara, Nemaca, tako da je crkva nekako uvek i opstajala na tom nekom visokom nivou, nažalost. U ovom trenutku sada izgleda da su mnogi poklekli ili su ubačeni elementi koji sad to rovare i s unutrašnje strane, ali opet imamo naše oce svete kao otac Tade i otac Gavrilo. I imamo nas. Znači, da li vi verujete, izvinjavam se, molim vas, prekidam vas, da li vi verujete u snagu pojedinca, probuđenog pojedinca? Da, to najviše. Je li tako? Da, to najviše. To najviše. Mislim da svaki od nas pojedinačno mora da se pogleda samo u sebe, što bi rekao, u ogledalo i da vidi šta hoće. Hoće li da bude nečiji rob i da njihova deca budu još gori robovi nego što smo mi, ili njihovi unuci praktično da budu zombi, ili hoće da budu ljudi sa svojom pameću, svojim razmišljenjem, sa onim što mu je Bog dao i da se bori za ono što je pravedno i ono što je lepo. Pa u ostalom, naši su pradovi ginuli zbog toga.
Da, i to je u stvari taj naš kod. Tako je. To je naš kod. I svako može svakoga dana. Da. I svakoga trenutka da uradi nešto. Sada je vreme slava u Srbiji. Sa mnogima sam običnim ljudima razgovarao, pošto tako ja sam malo društveni čovjek, pa imam prilike da idem tako da se družim sa običnim ljudima. 99% ljudi razmišlja kao ja. Mnogi nisu možda čuli, ali vide da nešto nije u redu, znate. To je to buđenje o kome ja govorim i ja primećujem zaista znake toga. I kada sam prošla pored kulturnog centra gde je postavljena izložba dveju Albanki koje govore o zločinima nad Albancima u Podojevu. A bio bi vrlo lako rado prisutan tamo da kažem svoje mišljenje o tome. Ja sam prolazila pored tih policajaca koji su grupisani ispred kulturnog centra i zaista sam im rekla ono što sam mislila da treba reći, a to je da li ste ponosni što radite ovo što radite i kako možete sebe da pogledate u ogledalo. Njihovi kolege ginuli dole upravo da bi Srbija opstala u svojim granicama. Oni sad čuvaju neke šiptare koji su radili protiv ove države. Da. Jeste, pritom se zanemaruje sve ono što se radi nad Srbima i potpuno se naše žrtve ne priznaju više kao žrtve. A da je u toku jedna veoma opsežna operacija, sada ćemo jako dobro razumeti. Upravo nam je sa aerodroma sletela i u Beograd danas naša doktorka Zorica Mitić, doktor nauka i doktor koja radi u Oslu i koja je zapravo uradila jako mnogo na tome da se... Evo, upravo nam je stigla doktorka Zorica Mitić. Ja ću da zapolako završim, slušat ću vas i dalje normalno. Također sam veoma srećan što imamo jednu doktorku Smilju Abramović koja se bori isto za takve stvari i Čevoški i mnogi drugi koji su odavno otvorili nekima oči, a mnogima, bolje reći. I zato vam želim sve najbolje, imate veliku podršku, verujte i unutrašnjosti, pogotovo u šumadijskom delu gde ja živim. I tu je evo ti naš Boško Obradović koji je u Čačku pokazao izdajnicima šta ih čeka vrlo brzo ako nastavite o svojom politikom, tako da ne brinem se, verujte. Da, evo zaista nam je drago što ste spomenuli i taj, ono što se desilo u Skupštini Čačak. Da, pa to je samo jedan od mnogih koji će se dešavati sve više. Pa evo vidite sad, mi imamo svetsko prvenstvo u rukometu, nema ni jednog rukovodioca iz te političke vrhuške da bude u sali, znate. Mi treba da igramo finale. Ne, oni moraju da budu na globalistanskim. Pa ne, zaista, da li oni zaista misle da mogu nama da ukinu pravo da postojimo i da nam to oduzmu, a da mi pritom sedimo, stiskamo dugmiće na daljinskim upravljačima i gledamo kako se gomile imbecilnih programa svakodnevno smenjuju na tim ekranima. Tako je, baciti televizor je i neke muzike, one stare, neke, to ja nalazim po tim, to ja i ne gledam uopšte. Tako je, i većina, meni doduše televizor više možda i služi kao ukras više. Ne, molim vas, zaista je tako, televizori su najjače oružje globalistana, mogu se međutim veoma lako pobediti. Isključite daljinski. Ne, nemojte promeniti, ne gledajte, izbaciti televizor iz kuće kao revolucionarni čin, to je, ja sam ubeđena, a o tome govore i neki istraživači novog svetskog poretka, da je čin izbacivanja televizora iz kuće kao revolucionarni čin najmoćnije oružje koje narod može da upotrebi. Kad im vi pokažete da ste svesni i da im ne date da vam kontrolišu vaš um, onda evo, i zaista je tako. Oni bi bili u strašnim problemima za nedelju dana. Pa bit će mi vrlo brzo u strašnim problema. Naš običan čovjek nema ni vremena to da gleda, s obzirom da se jadan muči da preživi, znate. Pa da. On se bori, pogotovo vi koji su na selu. Ja živim na selu, iako sam otišao u penziju, bio sam dugo godina kontrola letenja, napustio sam odavno grad pre 15 godina. Pametno. Još sam radio, otišao sam u selo i družim se običnim ljudima i zato i kažem da je moja pamet odavno vidjela šta se dešava ovde i nažalost verao sam nekima na reč, kao što su ovi zadnji jadnici, ne znam iz ušta su ušli, da će im njihova deca i unuci biti prokleti, a to nije dobro za njihovu familiju. Misle da se para može se kupi, sve pare ništa ne znači, verujte. Ne, pare zaista ništa
ne znači ta materialistička optika potpuno, plus konformizam, plus navike, da, pada im u vodu. Prazin, to je da, bame. Znači, kako, pogledamo kako su ljudi kondicionirani, evo i doktorka Mitić o tome zna jako mnogo. Da, da su ja ljudi... ću zato i pustiti da, da doktorka naša gošća jako i vaša ovaj, nastavi da ja pozdravljam, puno vam želim sreće svima nama, a vi napred samo. Evo, uz vašu pomoć, naravno da nema vas, ne bi bilo ni nas. Pa običan narod je uz vas, budite sigurni. I mi smo uz narod, snaga tako naroda, je, to, je, to nije samo moto, niti je fraza, tako to je ono što, što mi hoćemo da osetimo. Tako bez naroda nema ništa, svi smo mi narod, svaki pojedinac je u ovoj borbi važan i svako se računa. Tako da vidimo na čijoj ste strani, pa počinjemo razgovor sa doktorom. Pozdravljam vas. Hvala na uključenju, divni ste bili. I samo napred, samo napred. Hvala, da javite se. Temple Al-Aqsa. Četrnaest časova 55 minuta, inforatnici protiv novog svetskog poretka, doktorka Zorica Mitić, profesor doktor Velimir Abramović uspio je da stigne sa Ibarske magistrale na kojoj su ostala njegova kola. I bez automobila, uskoro profesor očekujemo vremeplov, tako da možemo, mogli bi da se vratimo i da on stigne na vreme i da mi krenemo da pričamo o Pitagorejskoj mistici brojeva, o Aleksandrijskoj biblioteci. Ali sada, to ostavljamo za sledeći put, Aleksandrijsku biblioteku, Pitagorejsku mistiku brojeva, a vraćamo se na ono što se dešava u našoj realnosti. Vidimo da je istorija postala plen takođe rata za sećanje
i vidimo da Srbi tu su predviđeni kao neko ko treba da ostane bez svog sećanja i bez prava na žrtve. Zorice, nakon što nam ispričate, šta vi trenutno sve radite u okviru Norveške, gde ste preveli Isidoru Sekulić, uradili jako mnogo na obelodanjivanju istine u vezi sa događajima u Srebrenici, sarađivali sa Olijom Fliumom na njegovom filmu i uopšte vaš život i ono što vi radite je toliko čudesan, toliko neverovatan. Vi ste prava žena ratnica na svim prostorima, prostorima duha i zaista imate energiju, ali i jedan specifičan osjećaj za takt, za meru i radite tako da uspevate da je operacije veoma komplikovane i kompleksne izvedete po meri istine, pravde i jednog vašeg specifičnog osjećaja za to šta treba raditi danas na civilizacijskom planu. Vi ste uradili jako mnogo u oblasti svoje struke, vi ste doktor nauka, bavite se anesteziologijom, tu ste uradili čitav niz naučnih radova i priručnika za medicinsko osoblje, napisali ste knjigu o krajini koje više nema, gde ste i učestvovali kao medicinski radnik, dobrovoljac u tim tokom 90-ih. Dakle, žena koja je bila izložena i progonu iz Srbije, koja je bila u životnoj opasnosti, koju je u Oslu kidnapovana od strane šiptarske mafije, odnosno albanske mafije, ćerka. Vi ste prošli kroz zapravo neverovatne okolnosti i u svima njima ste uspevali da sačuvate pribranost, da izađete, ne volim te reči pobednik, gubitnik, to su ipak orvelijanske reči koje ništa ne znače, ali eto, šta da kažem, Jovanka Orleanka, inforatnica, ratnica, kažite vi. Ja sam hodač velikih koraka. Znate, ja se, ovi, svi ciljevi koji su iznad mog života, mene održavaju u životu. Znate, borba za istinu, da kažemo, mada je istina isto jedna varijabilna roba, ali ja imam osjećaj za neku univerzalnu kosmičku pravdu i borba za ljubav. To su, da kažem, moji stavovi i moja držanja. Mene drže u jednom sloju iznad svakidašnjeg života. I odatle ja crpem snagu da izađem iz svega toga, ove, o čemu što ste vi pomenuli i što ja jednim delom radim. U tim delovima u kojima sam ja prinuđena, naravno, da budem na zemlji i da se borim sa ljudima koji imaju svoje velike mane, nekako se lakše snalazim kada znam da je cilj veliki i veći od mene. Jer cilj je veći i od vas, od svih nas je veći. Da taj protok pozitivne energije i ljubavi ide dalje. U toj borbi, vi kažete da se sada borimo za istoriju, ja ću vam reći da je istorija uvek bila lažirana, da su svi lažirali istoriju. Svi pobednici su pisali istorije, svi pobednici su lažirali istoriju. Mi generacije posle Drugog svetskog rata nismo mnogo znali o Drugom svetskom ratu. Znate, da je nije ta istorija lažirana, ja ne bih sa 44 godine saznala da ja nisam Srpkinja nego Jevrejka, jer nije bilo pametno i dobro biti Jevrejinu u Hrvatskoj. Znate da tada je Jevrejima mnogima bilo mnogo lakše da dobiju srpska imena, čak i da pređu u pravoslavlje, da opstanu. Tako vidite, to su sve te istorije koje su falsifikovane, ali koje su ipak došle na videlo. Znate, na jedan volšeban način istina uvijek dođe na videlo i zato sam ja, da kažem, sebe nazivam pomagačem tom istinom. Vidite, u toku Drugog svjetskog rata su se dešavale vrlo komplikovane stvari na Balkanu, zbog toga što se na Balkanu je to je jedno, da kažemo, jedan veliki vir u kome se mešaju različite vode, različite nacije, različiti interesi, to je jedno čvorište, južno čvorište u Evropi gdje se uvek nešto dešava. Ja sam sada sklopom životnih okolnosti da bih spasla svoje ovo telo i morala da pobegnem u Norvešku i tamo sam se iznenadila da tražila sam mir,
Tražila sam odmor od neprestane borbe, međutim, tamo sam došla da se borim još više. Tamo sam došla da se borim, da se još više napinjem. I da još više tražim pute. Jer ste se vi suočili sa situacijom u kojoj su svi oni koji pripadaju srpskom narodu bili tretirani od strane muslimanske zajednice, hrvatske zajednice, ali i same evropske nomenklature, vidite, ovi, kao građani, kao zločinci. Vidite ovako, znači vi ste inforatnici, a Norveškoj još uvek nedostaju inforatnici. Norveška je još uvek pod globalističkim medijima, Norvešku vode oni koji bolje plaćaju, znate, i norveški mediji su vrlo, vrlo jednostrani. Jednostrani mediji, naravno, da kroje i takvu javnost, mada moram odmah da kažem da Norvežani isto imaju jednu neobičnu, ne svi naravno, ali jedan broj, ima jednu neobičnu ili divnu osobinu da je vezan za prirodu i da je osluškuje, da je mnogo više vezan ali za prirodne pojave nego za političke koje su, da ja kažem, nisu prirodne pojave. Tako da i oni imaju svoj unutrašnji glas i oni imaju svoje inforatnike koji se tako ne nazivaju još uvek, ali su u principu neka vrsta opozicije. Norvežani imaju tu osobinu da ćute dugo, ali ali umeju da se bore protiv nepravde. Ja sam došla u Norvešku 2000. godine, odmah posle bombardovanja Srbije, i tada je u narodu postojala ogromna i stravična psihološka reakcija projekcije. Znači, oni su osjećali jednu sramotu da su oni učestvovali u bombardovanju Srbije, zbog toga što Norvežani žele da misle o sebi kao o ratnicima slobode. Oni zamišljaju sebe kao ratnike mira. Znači, arhetipski su osjećali, kako bi to definisali? Jeste, oni smatraju da su oni ljudi koji se bore za mir, koji idu svuda po svetu i pregovaraju, i tako redom, ljudi koji nikome ne nanose zlo, ljudi koji se bore za dijalog. I onda oni u tom dijalogu, kad je u pitanju Balkan, koriste špijune koji ubacuju među nas, stavljaju se na stranu drugih, na jednu stranu, neću da kažem na koju, nije važno, oni se stavljaju na jednu stranu u toj borbi, znate, kad se god vi stavite na jednu stranu, vi ste već izgubili. Razumete, i oni su to odradili, oni su se stavili na stranu muslimana, zato je 30.000 muslimana sa Balkana našlo svoje mesto sada u Norveškoj i diriguje na norveškom mišljenju o tome šta se desilo na Balkanu. Kada sam ja 2000. došla, bila je strašno veliki otpor prema svakome koji je bio Srbin. Ja sam morala unapred da prihvatim da sam ja kriva za sve. Ja sam morala unapred da čujem sve zašto sam ja kriva, znate. Čak i ja koja sam žena sam silovala, tako da ima i žena koja siluju po Norveškoj i osuđene su i za to, ali na Balkanu još uvek to nije tako, da kažem, zavladalo. Sve u svemu, ja sam shvatila vrlo brzo da ako želim u Norveškoj da održim svoj identitet, ako želim i dalje da budem ta energija koja ide napred, ja moram da se borim. Znate, ja ne mogu da se sakrijem u mišju rupu, ne mogu da budem dole, jer tada gubim svoju energiju i postajem ništa, pošto mi je nije dodeljena, ja mislim da kažem to, da to morala sam odmah da krenem u borbu, čak i sa nekim polu norveškim, ali sam vrlo brzo našla saradnike koji su mi popravljali jezik i od tada, kažem, imam uključila sam veliki broj ljudi koji je vrlo voljan da čuje i drugu stranu, ali verujte mi, izuzetno je teško. Ja naravno znam da su srpski mediji zatvoreni, da se teško dolazi do svih informacija, da se ne sagledava problem sa svih strana, ali je potpuno isto to i u Norveškoj. Da, verujte mi, da. Potpuno je. I u Norveškoj ima svoje globaliste koji prodaju i sebe i svoju vezanost, tu jednu divnu vezanost za prirodu. To su isto ljudi koji žele da uvedu GMO i ljudi koji za centra se ne brinu se uopšte, ljudi koji se ne brinu gde im je duša. Ali je ipak tamo nemoguće proturiti genetički modifikovani proizvod kao negenetički. Znate šta, moguće je, ali vi još uvijek u Norveškoj imate više budnih ljudi, a možda, ili postoji nego u Srbiji, mada ste i ovde u Srbiji jako budni i glasni. Ali u Norveškoj, ja sam vam napravila jedan pregled koji ste vi u jednoj od emisija ranije pročitali, da su oni zabranili za sada, njihovi naučnici stoje vrlo čvrsto na tome, od 25 koliko ih je bilo, 21 je glasao protivu, znači ipak imaju četvoro koje misle da treba da se uvozi GMO, oni su ipak dozvolili da se neka vrsta hrane,
kojom se ribe hrane, a riba je izuzetno značajna za Norvežane, je genetski modifikovana. Znate, znači oni su to ipak... To je prošlo kao u stvari trojanski konj. Jeste, to je prošlo kao trojanski konj. I uvek ima i za Evropu tih trojanskih rupa za trojanske konje, između ostalog to je i ova hrana za stoku koja je također prošla kao dozvoljena genetički modifikovana soja. Tako da je to isti problem, znate, i onda treba isto, i imaju i oni svoje udruženje protiv genetski modifikovane hrane, još uvek se oni bore, ali se bore. Mislim, suština svega je da svi mi mora da se borimo, da nema odmora. Evo da vidimo profesor Velimir Abramović, njegovo mišljenje na fenomen menjanja istorije. Ovoga puta lobotomija i promjena istorije ide sasvim orvelijanski. To je bitka, čekali su da umru direktni učesnici i oni koji imaju to sećanje kao na nivou ne samo sećanja, već i doživljaja, tada nisu mogli ništa da urade, ali su vredno čekali. Koje profesore obaveštajne službe rade, jasno je da dokumenta su nestajala, tu imamo primere svuda u svetu, imamo situaciju u kojoj dokumenta nestaju i na u našim arhivama, u arhivama RTS-a, o čemu je govorio snimatelj Jovanović, režiser. Znači, situacija je višeslojna i jasno je da se prema jednoj određenoj agendi sada ispisuje nova istorija. Šta je vaše mišljenje o tome i da li je, kad nam to opišete, koje obaveštene službe rade, kako su one udružene, da li učestvuju ove koje se ovde smatraju, odnosno nazivaju našima, čije su, za koga rade i koji je cilj krajnji ovog procesa? Pa, vidite ovako, gledano sa jednog višeg stanovišta, dakle, ezoterijski i kosmološki, nemoguće je da bilo šta što se desi ostane neupamćeno u kosmičkom smislu. Zato što, na primjer, Zemlja je okružena jonosferskim omotačem koji predstavlja kolektivni um. Vi kao individualni mislilac uključujete se u stvari direktno preko, dakle, fizički, preko određene vrste modulisanih oscilacija u to zemljino informatičko polje u kome piše sva istorija onako kako se desila. Dakle, ja ne verujem knjigama. Knjige su pisale ljudi. Ja ne verujem čak ni očevicima određenih događaja, jer i oni to sve gledaju subjektivno. Vi morate verovati zapravo svom spiritusu, svom sopstvenom duhu i onome što vi kroz kosmološke zakone možete da kanališete kao subjekt. I to je zapravo jedina istina u koju ja verujem. U tom da li se smislu, tako i ljudi povezuju? U tom smislu ja sam otkrio da nikad nije bilo kosovske bitke. Ja ću vam dati jedan konkretan primjer o čemu ne mislim sada govorim. Ali mi, kad govorimo o obaveštajnim službama, moramo također da imamo u vidu strukturu svetske vlasti koju sam se ja bavio. Dakle, najniži nivo te strukture su naravno vojska i policija. Pa onda imate političare, pa iznad političara imate ekonomski sistem, to su milijarderi, pa onda imate obaveštajne službe čiji su zapravo centri ezoterijski u određenim religijama. A iznad svega toga imate, dakle, izvan sistema imate slobodne planere koji se bave kanalisanjem prirodnih, fizičkih ili, ako hoćete, kosmoloških zakona. Dakle, primjera radi, jedna obaveštajna služba koja hoće da izneveri kosmologiju, ona propada. Ona jednostavno propada. Evo primjer ohrana, na primjer. Carska ohrana. Pa to nije bila naivna služba. Ali 70% njih gotovo je Lenin uključio u Čeku Đežinskog iz jednostavnog razloga što su oni, imajući taj osjećaj, kako bih rekao, to je duh vremena u stvari, da su morali da promene svoje ideje. Dakle, služba koja ne kanališe od ozgo na dole, ta služba je neminovno osuđena propast. Ovo je, pa to je bila objasnite. Služba SFRJ. Evo, to ću vam dati primjer. To je obaveštajna služba Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije, koja nije bila uopšte u stanju da prihvati određene promene koje idu kosmološki. Ali zar nije zadatak svoj realizovala obaveštajna služba Vojske Jugoslavije, a to je da učestvuje i tekako u razaranju, budući da je očevidno da centri koji su njom dirigovali nisu bili
u pojedinim republikama, već i spolja, da. A i u vezi sa određenim strukturama koje podržane od svetske vlade, odnosno Nemačke, Britanije. Sad to je pitanje kako šta nazivamo. Obaveštajna služba Jugoslavije nije bila predviđena da razori Jugoslaviju, nego da je sačuva. Dakle, ona je zakazala. Ali delovi te službe, osvešćeni, hrvatski, srpski, makedonski, oni su naravno shvatili da je u pitanju jedno novo vreme istorijski gde oni moraju da bi se održali i dalje, što su i uspeli u stvari u Srbiji preko Miloševića, pa preko smene Miloševića, pa preko dođenja demokrata, pa preko dođenja SNS. Imate kontinuitet vlasti, ovde nemate uopšte promenjenu vlast u odnosu na Tita, sem tu i tamo je neko biološki um. Pa dobro, ipak se je sada sve više globalistan u direktnoj igri kada je u pitanju vlast u ovoj zemlji. A Tito je bio najveći globalista. Ko je bio? Pa šta je on radio? Šta je pokret? Ali on je direktno učestvovao u vlasti, a vidimo da se sada vlast provodi u stvari preko marioneta, potpuno papir. Tito je potpuno pogrešno shvaćen. On je samo bio savršen glumac u stvari, koji je ono što mu narede sprovodio javno kao sopstvenu volju. I bilo mu je lakše, jer je uloga bila sa belim maršalskim uniformama, zlatnim epoletama. Ali videli ste, šta je bilo sa njegovim delom, sa svim tim, to ste videli. Tog trenutka kad je ceo svet došao na sahranu Titovu, to je bio kraj jednog programa. Počeo, da, i svi su se čudili zašto su svi došli na sahranu, su u stvari došli da kažu, ljudi, gotovo je sa nesvrstanošću, sa Jugoslavijom kao političkim prividom na Balkanu, mi sad idemo u stvari u depersonalizaciju društava i etnički, a verujte, i u brisanje, u neutralizaciju državnih suvereniteta. I to je sad ta nova faza. Kažite, profesore, pre nego što Zorica nam kaže šta se sve događalo u Norveškoj, u ovom procesu. To je svetski proces. Ja se potpuno slažem da je u Norvešku ista situacija. To su neke kažite, profesore, ovo, zločini u NDH, to zaista spadaju u kategoriju najsvirepijih, najstrašnijih zločina. To je na savesti zločini hrvatskih na intelektualaca. I da kažem, oni Hrvata koji su deo katoličke crkve, to je njihova ali savest i sada, karma. Pazite, nije to samo, znači, imamo nestajanje svih dokumenata u vezi sa tim i sad imamo dogovornu istoriju koja nastoji da, naravno, preko delovanja najrazličitih ljudi i same Srbije, svede taj broj žrtava na 80.000. Mi vidimo da su oni to, taj posao obavili, sad treba da ga plasiraju i tako dalje. Međutim... To je ljudski pokušaj. To je pokušaj s ljudske strane, koji neće uspeti. Mislim, skrivanje činjenica ne uspeva u suštini nikad. Ko to radi? Znači, ko je to radi sve vreme? Zašto je tako stalo zajednici da svetskom poretka da nas potpuno kao narod poništi, da nam promeni istoriju? Vidimo, Gavrilo Princip se proglašava za teroristu, menja se sada sama suština, vidimo da se uspostavljaju njihove feudalne strukture. Ponovo, britanski premijer izjavljuje, vi ste mi Zorice poslali, izgovara pre nekoliko dana rečenicu, Britanija može da bude samo za bogate ljude. Britanija nije zemlja za siromašne. Pa zato što su prenaseljeno ostrvo, u Londonu imate preko 50% obojenih, na primjer. Dakle, nema više Britanaca i oni se bore. To su očajnički pokušaj. Kako je to rečenica? Izvinite, to nije rečenica, to je kolonijalna rečenica. To je rečenica umirućeg Britanca, to je ta rečenica, jest, nije to ništa drugo. To je upravo to, Viljana. U tom smislu, vi znate kako, vi moraš uvek kažete, kada vi imate punu kuću i vama dolazi 1000 ljudi u tu punu kuću da uzme nešto, a pritom recimo nisu se mnogo trudili da nešto promene u svojim životima, nego samo da uzmu od vas. Onda, kako biste vi reagovali? To je otprilike to što je on rekao. Ja ne znam kako naravno možete da imate uopšte i trunke razumevanja za bivši gordi Albion, zemlju u kojoj donedavno sunce nikada nije zalazilo, u kojoj Indijci nisu imali pravo na so, a sada vidimo da se na Englesku, u Britaniji rešava pitanje naše državne imovine, da će, to je najavljeno u jučerašnjim novinskim izveštajima koji govore da Dačić odnosi celokupnu našu imovinu sada na procenu, državnu imovinu. Znači, mi imamo povampirenje jednog
feudalnog projekta na svim nivoima. Ali mi smo narod koji je oslobođen države, pa prema tome imovine. Mi smo nebeski narod, da tako kažem, ja to zaista mislim. Ja isto, ali... Biljana, čuvajte se samo toga da izgubimo jedan nivo diskusije. Znate, ako krenemo tako da pitate recimo kako vi možete da ga razumete, onda smo mi izgubili u stvari diskusiju sa svih strana. A da ne, ja ga razumem, nisam za njih. Da, e to je to. Razumem, znači, da. Nemojte onog sekunda kad mi kažemo i objašnjamo, kad ne razumemo nešto da mi kažete vi ste za to. Ne, mi nismo za to. Mi nismo za to, ali razumemo. Zato što je razumevanje jako značajno za pobedu. Ili, da kažemo, za prevazilaženje. Diagnoza za lečenje. Jeste. Moramo diagnozu znači, da postavimo. Znači, to mora da se stavi da se kaže zašto, kako i šta mi možemo da uradimo. Ja se uvijek držim toga. Ja sam, recimo, ne dozvoljavam više sebe da mi adrenalin da mi izbriše svest. Znate, i čuvam se i velikih reči. Jer, tata jogu. Da, ništa, jednostavno, zašto? Zato što se držim na tom sloju iznad i mora da idem dalje. Znači, nema zadržavanja, nema kukanja nad onim što se dole vidi, idemo dalje. I ja nisam toliko uplašena kao što ste vi uplašeni. Mi mora da se organizujemo, mi mora da budimo našu svest, ali ne smemo da dramatizujemo i da je sve izgubljeno. Toliko ima kataklizme ili sluđenja kataklizme svuda u svemu. Ko su oni? Oni su ljudi. Možete tako napasti i vulkane. Ja samo kažem, dokle god ljudi ratuju protiv nas, ja sam to vama rekla još kad smo nas za prvi put imali emisiju pre 2 godine, dokle god ljudi ratuju protiv mene, ja mogu da odgovorim. Ja ću, ako nisam ja dovoljno pametna, naći ću vas i profesora Velimira, ja ću upotrebiti za borbu. Dok ljudi prave programe da mi stavljaju čipove u mozak, ja ću naći ljude koji će da vade te čipove iz mozga. O tome se radi, mi ne smemo da budemo negativni i uplašeni, jer je to njihova politika. Oni su vam svoje oružje stavili u ruke. Znači, neću da se slušam da sam inferiorna. Konkretno da predložim lek. Nekog misli da je inferioran i da nema... Ne, znam, nego vidite, šta se kod nas desilo? Kod nas se desilo da smo se mi istorijski vratili na nivo rodovske zajednice. Znači, nemamo čak ni oblik organizacije kao što ima jedno obično pleme da ima poglavicu i da ima vrača. Naš patrijarh nije vrač, naš predsjednik vlade nije taj poglavica, to svi znamo. Prema tome, mi smo slobodni. Šta se dešava trenutno u narodu? Ja lično znam ljude, ja ću vam poimenično to. Ljudi koji u stvari se direktno prave jedan bajpas i mimo svih društvenih zbivanja i politike direktno se uključuju u jednu vrstu univerzalne svesti, koja je u stvari kosmička. Mi dakle imamo već takve pojedince kojima samo treba jedna kataliza i nešto novca, ali pravim ljudima dati da imate u stvari najvišu spiritualnost na planeti. Ja ozbiljno govorim, višu od Vatikana, višu od jezuita, višu od masona, čak višu od sufija, koji su najviši. Eto, to je moje mišljenje. Srpski narod ima fantastičnu jednu prednost nad svima, a to je duhovnu slobodu od institucija, civilizacije koje su konzervativne u odnosu na planetarni razvoj i na razvoj novog društva. Gde, izvinite, smo mi tehnološki potpuno sa imenom i prezimenom potpisali svetski sistem, to je Nikola Tesla, znači kompletno daljinsko upravljanje, to je naša tehnologija. I znate šta ima još? Istorijska svest, to je Vinča, dakle imamo i to. E, sad imamo na najviši stepen spiritualnosti, to je onaj treći u stvari stepen, a to je univerzaliza, kosmički univerzaliza. Zato ja kažem, ja sam kosmički patriota. Ne mogu da pristanem i da sam Srbin, Crnogorac, ni Hrvat, niti ti ljudi mogu meni biti neprijatelji. Znate, u kom smislu? Kad on radi zločin, ja časnu reč vam dajem, pravoslavno ću zvučati, ali ja ga sažaljevam. Da, samo kada govorimo o narodu i o problemima sa kojima se on suočava, oni nisu uopšte apstraktni, već su konkretni, budući da je program i cilj da narod ostane bez ikakve perspektive. Izvinjam se, ali ekonomija i politika su deo konkretne stvarnosti, to je svet stvari, a ono o čemu ja pričam, to je taj viši nivo spiritualni koji bi rešio taj svet stvari, verujte mi, ekonomski problem za nedelju dana. Jasne. Ja ću vam tako reći šta da su raditi. E, sad ćete nam reći, samo da se vratimo na Norvešku. Vi, Zorice, ste mnogo uradili na tome da osvetlite šta se dešava u Norveškoj, gde je u stvari antisrpska propaganda i bila poprilična. I ne samo to, nego vi ste direktno se suprotstavili jednom pokušaju da se organizuje izložba koja bi predstavila
žrtve, da Srbi uopšte ne bi bili zabeleženi kao žrtve među onim zatočenicima oko 30 koncentracionih logora u Norveškoj, u kojima su u stvari listom bili Srbi zatočeni, i nakon rata je formirano i društvo Srpsko-Norveškog prijateljstva, i sada imamo Goranu Ognjenović, koja je filozof po obrazovanju, koja sada hoće da etničko poreklo ovih žrtava prevede u hrvatske i muslimanske etnicitete. Evo, ja ću da kratko objasnim slušalcima. Početkom Drugog svetskog rata, kao što znaju ljudi ovde, ali ne znaju ljudi u Norveškoj, baš zato što su istoriju pisali različiti istoričari sa koje strane su gledali. Znate, norveška deca o tome nisu učila na taj način na kako smo učili i mi. Ali ni mi nismo dovoljno učili, jer i mnogima nam, i našima nije jasno bilo da kada je počeo Drugi svetski rat, Srbija je bila bombardovana 6. aprila i bila okupirana. Srbija je bila okupirana i ona naravno imala svoje kvislinge, Nedićevce, ali istovremeno je Hrvatska proglasila svoju nezavisnost i prešla naravno na Hitlerovu stranu. To je znači bila jedna nezavisna država koja je funkcionisala iz svoga mozga, nije bila okupirana, i granica te nezavisne države Hrvatske se nalazila u Beogradu, tako da je Beograd bio podeljen na dva dela, i recimo moj rodni Zemun se nalazio u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Tako su i Sajmište i Banjica takođe se nalazila na tom delu, i u Sajmište i na Banjice su se slivali su se zarobljenici koje su na Kordunu, u Kninu, upravo iz tih srpskih krajeva koji su se zvali Krajina, to je krajina koja sada više nema, su ljudi u tokom Drugog svetskog rata hapšeni, dovođeni prvo u Jasenovac, i odatle su birani oni koji su mogli da rade. Oni su poslati u sabirni centar na Sajmište i Banjicu, pa su ih onda u četiri grupe polako prebacivali dalje, neki u Nemačku, a neki su otišli u Norvešku. Zašto? Zato što je Hitler želeo da napravi takozvani arktički put koji bi mogao da povezuje Švedsku, koja je uvek bila, da kažemo, bez svoje kičme, jedna zemlja koja je odmah Hitleru dala celu svoju teritoriju na raspolaganje i svoje rudnike. I onda je on, rudnik Kiruna je jako značajan za gvožđe, i on je to želeo da poveže. Taj arktički put su gradili naši zarobljenici. U prvi mah je mislio Hitler da će Norvežani da prihvate da rade za pare. Međutim, Norvežani koji su imali svoga kvislinga i koji su kapitulirali, opet nisu želeli da rade. Znate, Norveška je u toku Drugog svjetskog rata imala 135.000 registrovanih članova Hitlerove partije. Danas najveća norveška partija ima 55.000 članova. Tako, posle Drugog svjetskog rata Norveška je imala rigorozan, skoro neki primalni krik je imala sa čišćenjem i obračunom sa svojim fašistima. Njihovih 5.000 je moralo da pobegne u Argentinu, dok je recimo tačan broj koliko je Hrvata pobeglo u Argentinu se ne zna, ali varira od 300.000 do 500.000. Pa sad vi vidite taj odnos fašista koji je otišlo iz Norveške i koji je otišao iz Hrvatske. U Norvešku je poslato oko 4060 naših zarobljenika koji su bili bez ikakvog prava. Oni nisu bili vođeni kao ratni zarobljenici, nego kao banditi. Tek 42. godine, maja meseca, su oni dobili status ratnih zarobljenika, ali po Ženevskoj konvenciji ratni zarobljenici nisu mogli da se upotrebljavaju za radove na objektima koji služe za vojne svrhe. Međutim, zato je Hitleru odgovaralo da se ovi takozvani jugoslovenski zarobljenici, kojih je ipak najviše, oko 95% se smatra bilo Srbi. Bio je tamo Milutin Čolić, ovaj naš filmski kritičar pokojni, tako neki poznati ljudi. Bilo je dosta ljudi, znate, najveći problem je tu bio što mi nikada nemamo samo jednu, da kažemo, borbu, to je bila borba protiv fašizma, ali je na svim frontovima bila i borba protiv
protiv i za komunizma. Tako da ta borba se prenela naravno i na te logore, tako da su se i naši zarobljenici delili i na one koji su komuniste i antikomuniste. Rat su dobili komunisti i kada su komunisti došli, onda je na recimo od naših 4060 zarobljenika niko nije mogao da zna ko je bio komunista, ko nije, jer po knjigama koje ja recimo sada prevodim kaže se ovako: vi niste mogli da znate, Biljana, da sam ja komunista, jer biste mogli da me izdate. Prema tome, to vrlo ko je mogao da, vrlo je tesno to bilo. Onda dolaze oni u logore u kojima i nemaju kontakt između sebe, podeljeni u 30 različitih logora, i sad oni znaju ko je komunista, ako nije komunista, ne znaju. Međutim, kako stižu vesti sa frontova da komunisti da pobeđuju, tako se diže, menja svest, i tako se pravi crveni sve više i više, i ti naši zarobljenici. Posle Drugog svjetskog rata preživelo je samo 1500, 3600 nije precizan broj, ali otprilike toliko je ubijen. Procenat smrtnosti u norveškim koncentracionim logorima je 59%, a u nekim od tih logora je 89%. Prema tome, procenat smrtnosti u norveškim logorima... Kako se umiralo u norveškim logorima? Umiralo se na najstravičnije moguće načine. Meni su Norvežani stari, kada sam počela da pišem o tome u novinama, dolazili i sa tugom govorili: Norvežani imaju nešto što imaju i Srbi, to ja volim Norvežane, iako sam vrlo često u sukobu, ali ne sa svima. Norvežani imaju tu potrebu za katarzom i da priznaju svoje zlo. To rade i Srbi. Srbi su napravili sve filmove koji su antisrpski. Vi nemate ratne filmove, ni jedan ne smem da uzmem da pokažem Norvežanima, jer su svi antisrpski. Svi pokazuju samo Srbe kao zločince, i to je neka vrsta naše katarze, i to je dobro. Mi se priznajemo i čistimo se. Ali to je veoma smišljeno, to je politika filmskog delovanja. Nije uvek smišljeno. Ima tu kombinacija, Biljana. Ja verujem da je umetnički čin povezan sa tom jednom katarzom koju sva mi imamo. Sva istraživanja koja sam načinila u oblasti filma nakon 2000. godine ukazuju da je to bilo strogo dirigovano. Kako bi se napravili filmovi poput srpskog filma, koji je potpuno neobjašnjiv sa stanovišta onoga što prikazuje, i gde se zapravo sasvim jasno hrvatski etnikon, odnosno ustaški, upisuje u naš etnički korpus. I to je ta zamena koja nam se vrlo smišljeno proizvodi. Porno banda, potom filmovi poput Parade ili sada Crne zorice. Pogledajte taj film, bit će vam jasno o čemu se radi. Znači, to je na nivou, ne znam da li je profesor gledao, ali to je na nivou... To je deo specijalnog rata. Kusturica prednjačio, znate, on je dobio i nagrade, ne za to. U svakom slučaju, šta se dešava, vidite, to je vrlo komplikovana istorija o našim ratnim zarobljenicima tokom Drugog svjetskog rata u Norveškoj, koju ne znaju ni naši, ni Norvežani. U principu, od tih 1500 preživelih, jedan broj je ostao tamo, zato što nije mogao da se vrati ovamo, jer su bili četnici ili su bili za kralja. Tako da oni, onda naša UDBA je slala tamo svoje špijune da ih ubijaju i tako redom. Tako da knjige koje su ostale, koje su se pojavile u svemu tome, nisu se pojavile odmah posle rata, nego su se pojavile 89. 91. godine, kad već vi znate, kad je već bilo dobro, već utrasirano šta, kako, i kad su njihove komunističke karijere već bile dobro izrađene. Znači, tako da te knjige, ja njima naravno ne mogu mnogo da verujem. Isto, norveške knjige, Norvežani su posle rata imali procese sudske u kojima su oni sudili svojim stražarima. Oko 400 Norvežana su bili stražari u tim koncentracionim logorima, i oni su praktično bili najgori. Oni su pročinili najstrašnije zločine. Terali su Srbe da idu tamo u cik-cak, onda su zapalili 300 zarobljenika u logoru Botno, je izgorelo, živo izgorelo. I tako redom, da ne pričam više o tome, i da ne prizivam negativnu energiju, jer me onda uvek to uzbudi. U svakom slučaju, Norvežani to znaju. Danas, ove godine je izašla knjiga koja se zove Nemilosrdni Norvežani. U Srbiji je to prevedom Norvežani kojima se ne može oprostiti, međutim pravi naglov je Nemilosrdni Norvežani, u kojoj je Erik Veum, jedan poznati norveški novinar u Norveškoj otvorenoj, na Norveškoj vodećoj televiziji,
O tomu je druga knjiga u kojoj se on obračunava sa tom njihovom tamnom prošlošću. Naravno, njega napadaju Norvežani i kažu da li je to pametno da ti sad izlaziš sa imenima naših fašista, sa imenima tih isto i tih 400 ljudi koji su ekstra još načinili stravične zločine nad jugoslovenskim, najviše srpskim zarobljenicima. On kaže ovako: potrebno je da se zna da ni jedan neće izbeći pravdi. Znači, nema zločina u tišini. To je taj deo te kosmičke pravde. Da dođe kad tad neki da doznali novinar i izbaciti na to na površinu. Da, ali i oni koji uspešno izmiču, to su upravo ovi koji prikrivaju, odnosno Hrvati koji nastoje da prikriju celokupnu pravu istoriju dešavanja i broj žrtava, a vidimo najnoviji događaj koji je zaista bez presedana. Nakon toga sam dobila pismo od veoma odmerene Diane Johnston, koja živi u Parizu. Taj mail se završava rečenicom: sramota me što sam u Francuskoj. A reč je o tome da nakon što je Bob Dylan u magazinu Rolling Stone dao izjavu, a Bob Dylan je poznat po svojim metaforičkim i antiratnim, antirasističkim stihovima, rekao je: kao što svaki crnac može da prepozna u nekome do da, sebe rasist. Belcu, onog gospodara, tako, čuvara i rasistu, tako jevrejin svog nacistu, tako i Srbin može da prepozna svog Hrvata. I nakon toga je usledila izuzetna reakcija Hrvata iz čitavog sveta i nakon što je 30.000 potpisa stiglo od organizacije koja deluje u Francuskoj, francuski sud je to proglasio jednu takvu izjavu govorom mržnje. Znači, mi imamo neverovatno organizovan napor koji je sasvim sigurno podržan od strane centara moći i samog Vatikana, da se revidira istorija i NDH i zločina prema... Jeste, ali ko veruje više sudovima? Pa ceo svet zna, svi pravnici na svetu, da je Haški tribunal, recimo, politički sud. Ali i sudovi gube kredibilitet, autoritet. Ali Francuska je izgubila, ja moram samo da vam kažem, ja sam letos bila u Izraelu. Vi imate ogromna naselja ili više naselja koja se grade, koje se stalno ovde govore, ja oni grade. Na palestinskoj zemlji. Grade na svojoj zemlji, jer zemlja je pripada svima. Grade tu jer su ih isterali iz Francuske. Jer su Jevreje, sadašnje Jevreje, isterali iz Francuske, pa oni moraju negde da žive. Razumete, i na tom kamenu, tamo je Izrael je ceo pustinja, od te pustinje oni grade svojom borbom za život, grade i prave i imaju. Razumete, o tome se radi. Ja se izvinjam, pre nego što nastavim. Samo jedna ali rečenica. To je ta Francuska koja ih izbacuje, zato što antisemitizam raste u Francuskoj. Zašto? Zato što su prepravljeni, da kažem, više muslimanima ili ekstremistima, muslimanskim ekstremistima. Jednostavno, Evropa je trula i Evropa nema više ni svoju vrednost, nema više ništa. Izvinja se, znate šta kaže Justin Popović? To je fenomen, kaže: a Evropa kao Juda, sama će se obesiti. Pa ona to već radi. Već je obešena. Profesore, hoću da kažem ovo. Revizija istorije, odnosno promjena, odnosno nedostupnost pravih činjenica u istorijskom diskursu i strogo kontrolisana je već obavljena, kako ste i vi sami rekli, naročito nad našom starom istorijom, odnosno nad starom istorijom Balkanskog poluostrva, koje jeste poluostrvo čuda, odavde je sve počelo. Sada je i suviše mnogo dokaza, uključujući i one koji se tiču najsavremenijih metoda DNK analiza. Da. I gde god zakopate, tu su znaci, jasno je da je ovde nastala pismenost, jasno je da je nastao... Izvinja se, to je naša prednost, civilizacija kad je u krizi, vraća se korenima, mi smo ti koreni, pa 99. se ceo svet vratio nama, doduše na jedan ali drug. Evo, ako ali mi imamo žrtve i posle toga ih... jedna žena, Gorana Ugnjenović i Jasenovac... A Gorana Ugnjenović je, nažalost, verovatno Srpkinja, da prvo i to kažem. Da kažem, prvo da završimo tu priču oko Norveške. Vidite, izašla je ta knjiga Erika Veuma, koji jasno govori, je jedan obračun sa njihovom prošlošću. Izašla je knjiga Knuta Flovika Torešena, jednog mladog istoričara koji živi isto za tu temu. Knjiga Poslat u Norvešku da umre. Kažite, kad kažete živi za tu temu, šta to tačno znači? To je
strašno, čini mi se, to znači da on proučava, to znači da on ide po arhivima, recimo, i za traženje arhiva u srpskim istorijskim arhivima, njima srpski istoričari traže 50 eura po satu, dok ja zarađujem 20 eura po satu. Za obranu Srba, skupa obrana Srba. Razumete, tako da kažemo i to. Razumete, on ide i traži, dokazuje da su ti zarobljenici jugoslovenski, jer kad su došli iz Jugoslavije, onda su oni jugoslovenski sa zajedničkom imenicom, ali su etnički Srbi. Da li su oni i da su to etnički Srbi koji su došli kao deo velikog ustaškog progona iz Hrvatske. Eto, on, to je njegova linija i on to ide, on to radi, on piše, držao je skoro i predavanje, on je i tako. Ne dobija ni on lako prostor u novinama. I kada je dobio prostor u novinama, onda su novinari, isto, nažalost, Biljana, da kažem, polupismeni i poluinformacije daju, oni su mu se nekako nakaradno predstavili tu njegovu temu i to je dalo Gorani Ognjenović, koja je inače došla iz Vinkovaca i koja se deklariše u zatvorenim krugovima da je ona, ima i rodbine srpskog porekla. Mi smo nju je proglasili Hrvaticom, ja nisam sigurna da smo mi u pravu, ali ona radi za hrvatsku stranu. Znači, ona je došla iz Hrvatske, radi za hrvatsku stranu, zaposlena je u memorijalnom centru Jasenovac. Jasenovac nije, zato što ona radi sa hrvatskom ambasadom u Norveškoj, sa bosanskom ambasadom u Norveškoj i sa tim logorom Jasenovac. Ona radi sa njima i u njihovo ime ona naravno smanjuje broj žrtava. U stvari, rade svi njihovi istoričari, Tomislav Dulić, koji je inače kao predstavlja se kao umeren i koji je isto polutan u Stokholmu i koji ima i veću težinu od nje, jer ona je filozof, pa sa istorijom ne može baš možda uvek da ima dobar kontakt, ali on je istoričar i profesor na univerzitetu, pa je tu, da kažemo, mnogo, mnogo bolji. Tu je on, što bi se rekao, tramvaj na šinama. I u svakom slučaju, oni svi imaju to, ali oni niko od njih ne laže, Biljana. Problem je u tome što niko od njih neće da kaže da kad mi kažemo Jasenovac, kad oni kažu Jasenovac, oni misle samo onaj mali Jasenovac kompleks od nekih 5 do 10 kilometara. Na tih 5 do 10 kvadratnih kilometara je ubijeno 88.000 ljudi. Ali nije reč samo o tih 88.000 koji je ubijeno u Jasenovcu. Mi govorimo i o Staroj Gradiški, mi govorimo o tom kompleksu koji ima 270 kvadratnih kilometara. I mi mora da budemo precizniji i mi mora sada njihove male patkice da razotkrivamo. Znači, da kažemo, jer nije tačno da u samom onom memorijalnom centru da leže kosti, toliko ne leži, leži tih 90. Ali svuda, a razumete, vidite, oni nas hvataju na to što prvo mi nismo sasvim sabrani tu i nismo sasvim, ne dogovaramo se. To treba precizirati. Znači, taj deo oni ne lažu, ali oni ne govore o svim ustaškim žrtvama. Oni ne govore o svemu tome. Znači, oni su smanjili samo Jasenovac na tih nekoliko kilometara. Zaboravili su skoro 300 kvadratnih kilometara gde leže ostale žrtve. To su trikovi. Znači, oni se služe tim trikovima. E sada, ona ide dalje. Znači, ona sad kaže i sprovodi dalje Pavelićku politiku u kojoj ona kaže oni koji pišu latinicom, oni nisu Srbi. Znači, svi Srbi iz Bosne i Hercegovine, svi Srbi iz Hrvatske, koji su zbog toga što im je bila zabranjena ćirilica u to vreme, pišali latinicom, oni nisu Srbi, nego su pravoslavni Hrvati. Eto, to je njena teza. Znači, to je teza koju ona sada izlazi, njena nova knjiga s proleća, i to je tema koju ona raspreda. Međutim, Norvežani tako malo znaju istoriju. Na kraju i mi znamo tako malo tu knjišku istoriju, jer i u toj knjiška istorija bi nam malo nešto objasnila. I onda ja kažem, u toj čitavoj toj perspektivi, ja mislim, ta njena borba i sve to samo po sebi ne znači mnogo. Mnogo više za mene znači da recimo naša vlada se nije brinula da spomenici tih naših ubijenih u Norveškoj nisu sređeni, da oni nisu uređeni kako treba. Sada je Norveška dodelila 80 miliona kruna jednom centru u Narviku i da srede te spomenike, da stave natpise na ćirilicom, da stave to i to, da jednostavno odvoje, da vi odete tamo i da vi vidite kako su
spomenici Nemaca koji su kao fašisti tu ubijeni, kakvi su i kakvi su groblja njihovih žrtava, onda se stidite. Jer znate, yes, vi govorite stalno o tome, da vi stalno govorite o tome, oni nama ne daju da budu žrtve. Ma mi sebi ne damo da budemo žrtve. Dobre, o tome se radi. Ovo je veoma organizovana operacija bila. O tome je, razumete, ma organizovano, neorganizovano, to je, znate, od rata je prošlo 70 godina. 70 godina nijedna jugoslovenska vlada nije našla za shodno da obeleži grobove srpskih žrtava gore u toj hladnoj Norveškoj. Izvinite, radi se o tome. Znači, nije to sad samo da Gorana Ognjenović je možda promenila stranu. Ali ovo žali sa da... Norveškom je bilo veoma dobro ustanovljeno, čak i na ovu društava norveško-srpskog prijateljstva, jako su velike veze tu spojene, svakodnevno, svakoj godini se išlo. Jesu, Biljana, ali i dalje sa jednom komunističkom, sa jednom komunističkom crtom koja je strašno mnogo izmenila isto istinu. Razumete, ja sam tu vrlo oprezna kada govorimo o istoriji, kada govorimo o lažiranju, svi lažiraju, svi ovu zemaljsku istoriju, svi lažiraju. Pa da. Da, o tome se radi. Zato se ja, recimo, više držim za ali to smo mi, šta smo mi naučili. Ali, laziranja. Razumete, ja sam odrasla u porodici ne znajući da mi je majka Jevrejka, ali ono kada mi je ona jednoga dana objasnila zašto ona nije želala meni to da kaže, ja sam prihvatila na najbolji način to. Ona je rekla: molim te, nemoj nikada nikome da budeš žrtva. Nikada. Samo budi onaj koji deluje, ali nikada nemoj. I zato ja ne volim da pominjem to, jer mi je to jednostavno nešto otprilike kao tražim sažaljenje. I vidite šta sad rade muslimani. Oni su sad svi Srebrnice i svi traže samo sažaljenje. Čak i njihovi vinovi. Ali sve je to, znate, ja sam ubeđena da bi se... To je ljudska priroda. Ali teško da je to samo ljudska priroda, već je u pitanju jedan veoma organizovan... Ima i demona u ljudima, malo i demonska. Organizovan ima proces kontrole istorije. Da. Vi imate sada trenutno na vodećim univerzitetskim centrima u Kolumbiji, na Harvardu, školovanje i pripremu nove albanske istorije. Nju ispisuje između ostalih Jasmina Dileljo i već su napisani radovi, a sasvim radovi koji potpuno i istinu potiru. Samo nešto i da vam kažem, kad profesor univerziteta govori neistinu ili prećutkuje, on ruši ceo univerzitet i u suštini postavlja potpuno jednu novu situaciju u obrazovanju, gde će se javiti privatne škole, ljudima će se verovati zbog istine. Istine je unutrašnji osjećaj, to ne može univerzitet i država da proglasi. Koliko je istina bilo u istoriji koje su države proglašavale na osnovu doktorata, to sad više niko i ne zna, kamo li da pošli. Vidite, mi svi slavimo sada, odnosno ceo zapad slavi ovaj, naravno, rođenje s Hrista sada u ovom periodu. Da. Ja sam nedavno saznala da su to u stvari romeriški, da su to iz rimskog doba, u stvari Saturnalije, da to nema nikakve veze sa... A upravo su to jednostavno antihrišćanske, to je upravo antihrišćanske, a stavili su Hrista ovaj, u sredinu. E sad, profesore, objasnite. Ali vidite, to je slučajno. Imali smo emisiju... Ovo je velika igra novog svetskog poretka. Pa jeste, a u kojoj svi gube se Srba koji dobijaju. Ma verujte, ja mislim da ovde nije ozbiljno dijagnoza. Ovo je borba protiv hrišćanstva. Objasnite zašto se je uvedeno se slavi upravo. Nova naučna religija zamenjuje hrišćanstvo. I tu nema diskusije. I ova tehnologija je potpuno obesmislila crkveni segment. Objasnite, profesor. Zgrade ne posreduju više Boga, ni džamije, ni crkve, ni katedrale, nego je Bog u nama. Ljudi preko nauke shvataju da kad se spuste sa nivoa hemije na nivo fizike, pa sa nivoa fizike na nivo prostora i vremena, tu filozofija počinje kao religioznost. Profesore, da bi se uspostavio taj luciferijanski projekat o kome vi govorite, to jeste Luciferov projekat, svetla i koji luminoznog etra, ali luminoferoznog, ali... Čekajte, ali ima iznad Lucifera ko je stvorio svetlo. Ko je to stvorio? Lucifer je samo jedan demon na nivou prosvetljenja. On brani u stvari transformaciju. Ajde da kažemo. Pa to vam... Pazite, kažite, molim vas, zašto je uveden taj dan? To je nauča religija otkriva Boga iza elektromagnetskog spektra kojim vlada Lucifer. Iza toga. To je sad taj novi moment i tu je Tesla važan, jer on je to... Evo imamo najnovije informacije. Znači, ne najnovije, nego jedan suma sumarom onoga što se dešava. A to je istina o tome kako taj novi svetski poredak postupa prema hrišćanima. 100 miliona
hrišćana su trenutno, se trenutno suočavaju sa krivičnim gonjenjem. Blizu 100.000 hrišćana umire zbog svoje vere svake godine. Oni su širom sveta, naročito na Bliskom istoku, spaljivani živi, odsecane su im glave, razapinjani su i mučeni do smrti i zatvarani po zatvorima. Znači, imamo sistematski napad na hrišćane. Imamo uspon fundamentalnog islamizma koji je takođe kreacija CIA. Da, i šta je sad odgovor? Koji je cilj, profesore? Koji je cilj? Evo, navodi, Zorica je veoma dobro rekla ma taj datum koji se... Ma sve te religije odlaze u istoriju, to je luciferijanski projekat. Ali, Biljana, ja neću sada, ja bih samo ovako malo naš fokus da smanj, da skrenemo sa hrišćanstva. Idite samo malo dalje na istok. Izračunajte vi od kako su nas bombardovali. Koga su sve bombardovali? Razumite, recite mi koliko da, je, da, izvinite, da. Koliko je uništen da. Irak? Znate, u Iraku je već sada preko 10 miliona žrtava. Znate, u Afganistanu je toliko, u Siriji je sad toliko, u Libiji je toliko. Pogledajte, molim vas, sve afričke zemlje, te muslimanske. Znate, ja držim sebe iznad, da kažem, svih tih podela i na nacije i na religije. I gledam to sa te strane, da kažem, ljudskosti i ljubavi prema ljudima. Meni je strašno žao kada ja vidim... Ali imamo sistematsko uništavanje crkava na Bliskom istoku, u Siriji. Uništavaju oni i džamije. Šta su? Ne, ne. Uništavaju oni i muslimane. Šta oni njima rade? Znate, koliko je Beograd imao džamija, pa ima sad jednu jedinu, mislim... Sve smo mi srušili džamije. Pa koliko je imao i crkava, ja pa se dolazi i opraćali. Ali ovo sad, znači, ono što je uništeno u Siriji, ima veoma veliki značaj upravo i sa, ne samo sa stanovišta. Ja imam svoje ezoterijske izvore o tome šta se dešava u Siriji. Kažite. Gledajte ovako, sve to u Siriji je počelo tako što je ruski patrijarh Kiril došao i rekao da ne postoji ravnopravnost svih vera i tako da je. Do tad je Sirija bila potpuno mirna. Tog trenutka svetski proces ulazi u Siriju, ali koptska crkva neće da pređe na ruski teren. Kad su Rusi ušli u Afganistan, znate zašto su ušli oni 83. u Afganistan? Oni su ušli da sva jezgra ezoterijskih društava prebace u Rusiju. To, vi ne znate šta se u stvari zaista deša. To su sve lažni ratovi, to nisu ekonomski ratovi, ni u Iraku, kakav ekonomski rat, to je rat u stvari za razaranje jednog kulturnog oblika, koji bi takođe predstavljao prepreku u uspostavljanju nove naučne religije, odnosno koja jedina može da ujedini čovečanstvo, pa ne može hrišćanstvo da ujedini čovečanstvo, ne može hinduizam, ne može objasnite, zavite zašto Sirija, zašto Irak sa stanovišta svojih tih ezoterijskih, odnosno ezoterijskih uvida koje imate, molim vas. Pa oni brane, kopti ovi, oni brane ovo Alavite, Lucifer, ja sad... Pa ne Lucifera, nego oni neće da napuste teren, jer im tu odgovara geomagnetska zona. Smatraju da kad bi se preselili, izgubili bi nešto od suštinske ukorenjenosti u svoj kosmički centar, koji su oni lokalizovali tu u svoje manastire. I dakle, neće da se pomeraju. U Afganistanu nije bio taj slučaj. Oni su svi premešteni. Pa gde je, molim vas, centar muslimanstva? Šta je pa nije to, samo da vam kažem, to nije Meka i Medina. Kako to misle? To su turistički objekti. To je u Gornjoj Buhari, u Uzbekistanu. Gde je počelo arapsko proleće? Pa počelo u Tunisu. A ko su u Tunisu? To su Sufije. Gde su Sufi? Pa u Uzbekistanu. O tom vam priča. Mislim, pazite, raspad Sovjetskog saveza je bio neviđen proces dezinformacije kojim rukovodio Gorbačov, koji je iz KGB-a došao kao šef odelenja za dezinformisanje. To je kompletna dezinformacija. I direktno učestvuje kod treće šalosne vlade. Dokazano je Ukrajina. Sad kad je bilo da, odjednom Ukrajina kaže pa to im što dalje ostaje sovjetski. Mislim. Profesore, samo se, izvinjavam se, hoću da vas pitam ovo. Pljačka biblioteke u Bagdadu, to kako sada i naučnici koji se bave istraživanjima o te pljačke govore, tu se nalazile tablice sa drevnom tehnologijom koja, kako se pretpostavlja, pripada prethodnim civilizacijama i bila je daleko savršenija od naše. Šta vi o tome znate? Ja, koliko znam, ništa nikad nije propalo u istoriji čovečanstva. Aleksandrijska biblioteka je spaljena nakon što je sve iz te biblioteke izneto što je trebalo da bude izneto. Jedan deo toga je u Vatikanu, a drugi deo toga vam je
u manastiru Sveta Katarina na Sinaju. I prema tome nikad ništa nije propalo. A sve što, kažem, sad mi moramo da uzmemo obzir i Boga, a i kosmički razum, sve što od ozgo treba da prođe, prođe preko gena. Dakle, vi dobijete ideju od ozgo. Molim vas, u celokupnoj nauci, jedino što nije uopšte naučno, to je samo naučno otkriće, to je umetnički akt u nauci koji u stvari ima religijsku dimenziju. Zašto religijsku? Jer je Bog stvorio ceo ovaj svet kao veliki eksperiment, ljudi su teoretičari, ja sam samo kanal u stvari za shvatanje tih ideja. Kakve razne religije, kakve razne kulture u trenutku kad svi imaju mobilne telefone, to mora da otpadne kao jedna skrama sa istorije naše civilizacije koja mora da ide u višu svest. I ovi zločini, ovo sve, to je sve povlačenje u nas, svi ti koji su to radili, oni će dobiti kosmičku retorziju, bit će im uzvraćeno zaboravom i likvidacijom. Pa šta je radio Džingis Khan, pa gde je država Džingis Khan? Ako je neko bio sposoban, osnivač tajništva, šta god hoćete, možda mu se pripiše kao najvećem vladaru, međutim sad imate samo, da kažem, domaćice u Mongoliji koje za Kana bacaju ujutru hranu, mislim, i to je sve što je ostalo Džingis Kana. Znači, samo legenda. Uopšte ne treba uzimati toliko u obzir ni države, ni ratove, ni sve, nego gledati istorijat ideja. Kako se razvijaju ideje? Sadašnja ideja je ideja ujedinjenja sveta, ne samo planetarno u smislu društva i u smislu jednog oblika jedinstvene religioznosti koja je prihvatljiva za svakoga, nego takođe i harmoniziranje sa kosmičkim okruženjem. Ako čovečanstvo ne bude imalo tu svest, ono će ovim sredstvima koje ima u stvari napraviti lokalnu situaciju samouništenja. I to je onda kraj te priče i počinje nova civilizacija kojih je bilo mnogo, od kojih postoje tragovi, to je tačno, ali se ti tragovi ne priznaju, ne zato što to neko želi da sakrije, nego zato što su naši državni naučnici užasno uobrazeni. Pa molim vas, lepo idite u CERN i pitajte, znate li vi šta je atom? Njih će 20 da kažu da znaju, pa onda u avion i svi u Fukušimu ugasite taj reaktor. Nemojte puštati vatrogasce, penzionisane, Japance da ginu. Ali nemaju pojma, nauka ova sadašnja je uobražena i u stvari ona će isto da otpadne. Nema ništa to. Ali pitate, da li mislite možda da ljudi nisu ni u stanju, da ovi ljudi baš zbog toga što se nikada nismo uključivali, ili što se mnogi ne uključuju, da kažem, u te kosmičke tokove, u stvari imaju velika ograničenja da prime informacije, zabranjeno da razumeju. Zabranjeno je. Ljudi, ne, samo što je zabranjeno, da. Pogledajte, samo da vam je zabranjeno. Emisija Kosmos, koja je bila potpuno otvorena za razmatranje ove problematike, koja je veoma važna, možda presudna i za čovečanstvo, za planetu, za živi svet. To je veoma dobro artikulisano, zaista divno rađeno. Profesor je često bio gost u toj emisiji i mnogi su je gledali. Slušali ljudi po više puta. I koja god naša emisija, i ja sam sa profesorom Abramovićem i inženjerom Marijanovićem i konstruktorima veštačke inteligencije radila emisije, i to privlači ogromnu pažnju slušalaca. Znači, radio koji privlači ogromnu pažnju slušalaca. Profesoru su se javljali obični slušalci koji su savršeno razumeli o čemu tu se govori, reči o vrlo složenoj problematici. Znači, ljudi žele da se prikače na taj talas i strahovito im se ne da. Ta emisija je bila zabranjena i skinuta je s programa. Ali ljudi to mogu i bez emisije, razumete? Profesor filozofije Mićunović lično je doneo trake tamo na RRA, to je ovaj radio difuzna agencija, ovako ne može da se govori o ono, i sad vi vidite u stvari da tu deluje kosmički razum, jer da smo mi ostali dalje s tom emisijom u etru, ljudi bi počeli da se okupljaju i mi bi imali odgovornost da uradimo nešto konkretno, da srušimo vlast, da im organizujemo poljoprivredu i tako dalje. Međutim, kosmički razum, to su spiritualni ljudi, moram da ih asinhronizujem u stvari sa ovim donjim materialističkim aktivnostima koji bi opteretile duhovnost i mi bismo pali, ne bismo ustali. Ovako smo mi otišli gore i sad možemo slobodnije da pričamo. Kolika je odgovornost običnog čoveka? Mislim, ja zaista moram da zastupam vrstu i mislim da je vrsta strahovito izmanipulisana. Govorimo o našoj ljudskoj vrsti. Da je izmanipulisana, da je zarad tih centara moći služila zlu i mislim da nije uopšte u stanju bila da razvije svoje intrinsične kvalitete. Znači, i vi ste govorili, evo vidimo i na
primjeru doktorke Zorice Mitić, da čovjek koji aktivira svoj um, koji aktivira celokupni svaki svoj atom i krene da služi jednoj određenoj ideji višeg smisla, da je on jednostavno postaje biće sa ogromnom energijom. To se od ljudi skriva, zato ne bi nas oni toliko okružili ekranima i toliko naučno kontrolisali da mi nemamo te sposobnosti. Oni se bore protiv nas, to je tačno, ali su nemoćni. Pa pazite, na primjer, evo uzmite Teslu koji je bio blokiran 50 godina, međutim šta, on je sad naučnik od koga se jedino očekuje rešenje u teoriji materije, jedini koji ima religijske crte od svih naučnika, uključujući Einsteina i koji je sumnjao, on je sumnjao i Nilsa Bora i sve. Ja vam kažem da u stvari mi moramo biti svesni da ljudi nisu veštački proizvod, nisu ljudi napravili čoveka, i kad bi se samo ljudi pitali, mi bi 10 puta već uništili ovu planetu. Međutim, uvek postoji kosmološki način da se u čoveka, u sred jezgra, ne znam, nacizma, komunizma, kapitalizma, Pentagon, gde god hoćete, ubaci ideja nekoga koji odjednom promeni svest. Tog trenutka kad vi promenite svest, a to je ovo što sad, na primjer, recimo ruska vojska, oni pokušavaju da odu na jedan viši stepen informatičkog rata. Jer je ova vojska sadašnja, kao to tenkovi i nosači, ovaj užasno sporo. Dok vi napravite ta gvožđa, dok sve te posade obučite, pa prebacite to u Afganistan i ovamo, to je neefikasno. A ako vi pustite ideju, tog trenutka ideja radi sama, nikakav input energije nije potreban. Na primjer, evo, Pitagora je pustio ideju Pitagorine teoreme. Pa šta to ima ko da kažem da nam ovde vrši propagandu Pitagorine teoreme? 2 i 2 je 4, ko vrši propagandu matematike? Hoću da kažem, vi morate i filozofski, a u socijalnom smislu, dakle socijalno-religijskoj promeni, da dođete na nivo istine. Kad ste vi na nivou istine, onda to deluje samo po sebi kao zakon. Treba da počne Ruski sad za 3 minuta. Profesore, nastavljamo. Borimo se. Bićete izloženi teškim mukama mojih profesionalnih pitanja. Naravno, vi ste sjajni. Evo, Miljana jeste sjajna. Zorice, molim vas. Letač velikih krila. Hvala. I hrabra. Povezujemo se po liniji raznih srodnosti, a u svakom slučaju težimo ka tome da ne prođemo baš onako kako nam to hoće da ove... Kako oni žele. Mi se borimo da kreiramo svoj život. To je poruka. Mi mora da kreiramo svoj život. To je moj život. Izvinite, nije njihov. Mi možemo da vas uključujemo Skype-om i kada ste u Norveškoj, ali želimo da sada u poslednjih 5 minuta kažete, vi ste zaista postigli izvanredan uspeh, on se sve više prepoznaje ne samo ovde kod nas, nego i u Norveškoj, i vi ste neko ko, s kim sarađuju svi, mnogi Norvežani koji teže kao ovom što vi kažete, da spoznaju istinu, da je istina važna. Olef Lium, ali evo i vaš prevod Isidore, to sada doživljava Isidore Sekulić, pisma iz Norveške, dobili ste nagradu. Recite nam ukratko šta se na tom polju dešava. To nam je neobično drago. Ja sam jako dugo želela da se izvučem iz tema rata, nego da pređem na temu kulture ili da kažem na temu ljubavi. Jer ja sebe doživljavam kao gradioca mostova među narodima i među ljudima, pa čak i ovim koji su bili nekada zločinci jedan prema drugome. Tako da sam prevela Isidoru Sekulić, koja inače nije prevedena, nije bila 100 godina prevedena, ni jedno jedino njeno delo, iako je ona, eto, prva žena u Srpskoj akademiji nauka umetnosti, toliko lepih reči o njoj, a niko je nije preveo. Znate, ona nema ni jedan jedini prevod na engleski jezik, recimo. Ovo je bio prvi prevod na norveški jezik. Ja sam, knjiga je izašla, sada sam, eto, da kažem, neko posle velikih problema, naravno, i sukoba sa srpskim vlastima, čak i sa fondom Isidore Sekulić, koji je naravno naplatio autorska prava. Znate što je s njenom kućom bilo na Banovom brdu? U svakom slučaju Isidora živi. Isidora je jedno od tih jezgara energije koje ja verujem da je preneto i koju sam ja tu u letu uhvatila, iako nisam bila svesna ni želela to, ali dobila sam to. I sada idemo dalje. Knjiga je izašla, knjiga je ušla u biblioteke, znate, glavne, i sada se ja spremam da pravimo monodramu Isidori Sekulić u Skandinaviji.
Skoro smo imali monodramu o carici Jeleni, ovi Konstantinovoj majci, u koju je izvodila Jelena Mila, jedna naša glumica koja živi u Švedskoj, i sada nam je na redu ovi preveli smo i Nikolu Teslu, znate, žele nam je da to napravimo, ali na norveškom, znate, nećemo više da zabavljamo dijasporu, nego želimo da prokazujemo našu kulturu. Ovu dramu crnjansku? Preveli smo to, ja mislim da nije to drama, ne znam ko je napisao dramu, ja mislim da sam ja vama jedan put napisala i pisala sam vas ko je napravio taj intervju, vi ste meni rekli da je to deo neke drame. Ne, to je Stevan Pešić. Preveli smo to, pa se sad tražimo mogućnost znači da tu dramu stavimo u norveško pozorište, monodramu ćemo raditi na norveškom, tako da jednostavno, eto, selimo se, da kažem, na jedan viši nivo energije, da predstavljamo Srbiju tako, evo i naše rukometačice to rade, i tako da, eto, to je to, tako da... To je taj pravi put. To je put koji ja želim da idem, znate, i dajza sam dobila, ali dobila sam odskučnu dasku da ljudi znaju da ja ne odustajem od onoga u što ja verujem. Divno, hvala mojim dragim gostima, profesor dr. Verlim Mira Abramović, doktorka Zorica Mitić. Nažalost, nismo uspeli da uključimo putem Skype-a naše sagovornike koje smo planirali, Nebojšu Malića i Miodraga Novakovića. Sledeće nedelje, nadam se da hoćemo, imali smo problema sa Skype-om, neko kočenje je nastajalo, tako da nisam uspela. Naravno, njihove analize ćemo, nadam se, čuti sledeće nedelje kada će se ovaj problem sa kočenjem rešiti, tehnologije. Zahvaljujem se puno, profesore, nastavljamo sledeće nedelje, nadam se da ćete stići na vreme. Sa pitagorejskom tajnom, koja je u stvari osnov te promene civilizacije koju mi želimo i gde smo se mi osvestili već, u tome smo svesni. Da. Hvala vam puno. Hvala. Puno uspeha, Zorice, u poslovima koje imate dok ste ovde. Hvala vam što ste došli, eto, i sa aerodroma direktno. Zaista velike čast i zadovoljstvo. Naš urednik Tona, ton majstor Arsa i ja, Biljana Đorović, želimo vam prijatno popodne i prijatne dane i sate do našeg sledećeg susreta. A sada pozdravljam, evo, i vidim kroz ovo staklo svoju koleginicu Irinu, i dakle sledi ruski sat. Mnogi bi želeli da to bude ruski milenijum.